Sa nama u studiju Radija Snage naroda su Aleksandar Vuksanović i Ivan Jušković. Govorimo najpre o predavanju koji je Aleksandar Vuksanović održao u četvrtak 24. decembra na tribini Instituta za evropske studije pod naslovom Kuda ide savremena Španija. Aleksandar Vuksanović, urednik portala Seminario Srbija, to je jedini srpski medij na španskom jeziku. I, Aleksandre, govorit ćemo o onome što ste vi već uradili kao inforatnik na delu u središtu događaja. Veoma je značajno postići neke rezultate u našem inforatu. Mi se trudimo da objasnimo ono što se dešava, da razumemo šta se dešava, da to predstavimo našim slušalcima kako bi inforatničkim ujedinjenim snagama uspeli da delujemo i zaustavimo ovo ludilo u što se svet pretvorio zahvaljujući psihopatama koje su umislile da su bogovi novca i bogovi na planeti, koji su odlučili da je privatizuju i da kontrolišu ne samo naše živote, već i poreklo života na planeti, a kada je u pitanju Evropa, veliki zahvat je u toku. Evo, hvala vam što ste došli u studio Radija Snage naroda. Veliku zahvalnost za ono što radite i poštovanje prema rezultatima i samom zahvatu koji ste poduzeli, a u kome ćemo govoriti nakon onoga što se odigralo 24. decembra na tribini Instituta za evropske studije. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali. Uvek mi je drago i uvek sam vrlo raspoložen da budem gost u vašem programu. Znači, Španija je imala održala izbore 20. decembra i na tim izborima je došlo do jedne na prvi pogled iznenađujućeg rezultata. Taj iznenađujući rezultat je taj da je došlo do kraja dvopartijskog sistema za koji je izgledalo da će biti večan, koji je postojao u Španiji nekih 30 godina, međutim pod pritiskom ekonomske krize, pod pritiskom visoke stope nezaposlenosti, pod pritiskom spoljnih faktora kao izuzetnih drastičnih ili drakonskih mera štednje koje nameće Evropska zajednica, pod pritiskom na veoma visokog stepena korupcije u Španiji, u španskoj političkoj eliti, i iznad svega pod pritiskom neverovatne osionosti i drskosti, samoživosti kojom rade ti španski političari, ljudi su jednostavno digli glas. Digli su glas tako što je jednog dana 2011. godine u Madridu posle demonstracije koje su organizovala razne udruženja po svim tim osnovama, 40 ljudi jednostavno odlučilo da ostane da spava na tom trgu. Oni su spavali jednu noć u stvari, sutradan je već bilo više od 40. I onda je to počelo da se širi, dok na kraju nisu imali otprilike 450 tih žarišta u celoj Španiji. To je bilo 2011. godine. Ljudi koji su pokrenuli celu tu akciju, koji su bili u korenu cele te akcije, su 2014. godine osnovali političku partiju koja se zove Podemos i ta partija je sa manje ili otprilike posle godine dana svog postojanja uspela da osvoji 69-70 poslaničkih mesta na ovim posljednjim parlamentarnim izborima od 350 koliko ima španski parlament. Znači, nisu bili miljenici velikih firmi, nisu bili miljenici medija, nisu bili miljenici banaka, nisu imali finansiranje, nisu imali faktički ništa. To jest, imali su sve ono što bi bio dovoljan razlog da se ništa ne uradi, međutim oni su pokušali i eto, došli su do zapaženog izbornog rezultata. Sad, naravno, ne pričamo o njima zato što su oni idealni, već pričamo o tome što je njihov primer kulturološki, politički, sociološki, kako god hoćete, jako interesantan, ilustrativan, a možda bude čak i primenjiv na neka druga mesta. Da, šta se po vašem mišljenju dešava u Evropi? Imamo neverovatan zahvat globalista, odnosno
možemo one koji su pokrenuli ovaj proces slobodno nazvati psihopatama i nikako ih ne možemo zvati elitom. U pitanju su planovi koji se realizuju preko dokumenata i potom menadžersko-tehnokratski sprovode preko mreže, odnosno mreža koje spadaju u domen vođenja hibridnog rata protiv čovečanstva. Evropa se našla na udaru američkih oligarha i ono o čemu govori William Engdahl, sa kojim sam upravo završila intervju koji će biti objavljen u ovom broju novogodišnjem Geopolitike, kaže da delovanje usmereno protiv Srbije, razbijanje Jugoslavije je zapravo bio pokazatelj, odnosno trebalo pokazati Evropi da ne može da ima nezavisnu odbrambenu politiku, već da će tu NATO voditi glavnu reč. Potom, kažite. Izvinjam se što ste rekli. Dobar primjer, dobro što ste to prokrenuli. Zašto ja često insistiram na tom nesrećnom bombardiju, na toj kriminalnoj agresiji koju NATO pakt izvršio na našu zemlju i naš narod. 1999. godine je NATO trebalo objektivno da nestane, jer je nestao Varšavski pakt. Oni su izgubili smisao svog postojanja. Oni su u svom korenu, oni su defanzivna vojna organizacija koja je trebalo da brani granice svojih zemalja članica. Oni su organizacija koja je nestankom Varšavskog pakta izgubila smisao svog postojanja. Međutim, oni su, da bi produžili sebi život, izmislili tu humanitarnu inherenciju kao svoj neki novi koncept. I sad šta se dešava? Niko, na primjer u Španiji, kada god se priča o agresijama NATO pakta po celom svetu, a one se relativno često kritikuju, nije to da se ne pominje, svi pominju Irak, pominju Libiju, pominju, Afganistan, niko neće da pomene Jugoslaviju. Tadašnje Jugoslavije. Zašto? Zato što na prvom mjestu, zato što niko od nas to ne pominje. Mi stalno ćutimo. Stalno Srbija, srpski političari, srpski intelektualci, srpski mediji vode neku krajnje defanzivnu politiku, stalno da mi nekoga nešto ne naljutimo, da se mi nekome ne zamerimo. Pa evo sad ti ultralevičari, koji su u osnovi bili neki levičari, taj Podemos, koji su napravili taj tako dobar izborni rezultat u Španiji, i oni su sad u predizbornoj kampanji, kritikujući NATO, pominjali sve te agresije NATO pakta, ali niko ne pominje Srbiju. Vi živite i radite u Španiji i kada dođete ovde, pretpostavljam da stižete i da pogledate kako izgledaju mediji koje zovu i dalje srpski. Evo i Milan Vidojević ih je nazvao naši mediji, a ja insistiram na tome da se zna da ti mediji nisu srpski i da nisu naši i da su 65% u rukama KKR grupe koja je u vlasništvu Davida Petrausa, bivšeg direktora Centralne informacijone agencije, odnosno CIA. To su oružje za specijalni rat, za psihološki rat. Kako vama izgleda ova slika u medijima, jer činjenica sa kojom se mi suočavamo, pozicije u kojoj smo se našli, mi smo sada zapravo pretvoreni u teritoriju. Sve je simulakrum. Mi nemamo svoju državu, nemamo svoju vojsku, mi nemamo svoju policiju, mi nemamo svoje zakone. Imamo sada otvaranje zadužbina Saudijske Arabije na prostoru Novog Pazara. Promenjen je zakon o zadužbinama, za to vreme se srpski zadužbinari prećutkuju, njihove imovina oteta, oni ne mogu da jednostavno dođu do povraćaja zadužbine te imovine. Sve u svemu vidimo nestanak jednog naroda. Zatim... Ali problem je, to što mi vidimo, ja se slažem s vama, izvijem se što se prekrijem. Šta mi ne vidimo? Mi ne vidimo otpor tog naroda. Koliko smo mi uopšte zainteresovani da opstanemo? A kako mislite kada smo izloženi ovakvim psihološkim dejstvima još od... Pa idemo svi lepo na Savski most i ja skočimo. Jer ako već nema rešenja... Narod nema nameru da skače, već ima nameru da neko ko preživi više ga ne zanima kako, da li kao Srbin ili ne, da li kao baštinik jedne tradicije ili ne. Znači, došli smo do tog stadijuma kada je ta operacija dosta... Dobro, može jedan trivialni primjer? Može. Evo, dozvolite mi trivialni primjer. Znači, ja kad dođem u Srbiju, vozim se mnogo kolima, jer stalno jurim gore-dole. I slušam radio, naravno, u kolima. Non stop
slušam muziku iz Bosne, iz Hrvatske, iz Makedonije, iz drugih nekih krajeva bivše Jugoslavije. Naravno to treba se slušati. Međutim, u svim zemljama postoji, to je zakonski regulisano. Znači, ti možeš da puštaš, ne znam tačne procente, na primjer, 50% domaće muzike, 50% strane muzike. Ako puštaš više od 50% strane muzike, neće tebi niko zabraniti da emituješ tu muziku, ali ćeš plaćati porez po drugoj osnovi. A da li vi znate da je jedna od prvih naredbi koja je stigla nakon 5. oktobra bila da domaća, odnosno srpska muzika, ne sme da prelazi 10%. Šta su radili domaći muzičari da se bore protiv toga? Znači, šta vam kažem, kad bi se oni organizovali i rekli, otišli da podrže bilo koju partiju, kaže, ok, mi ćemo te podržati zvanično, javno na izborima, ali možda im izglasaš taj zakon. Kako su radili naša braća Hrvati? To se tako rešava. Znači, možemo mi da kritikujemo državu koliko god hoćemo, država je takva kakva je, to se odmah vidi. U Sorčinju se već vidi kakva je država. Ali ne smemo da zaboravimo na naš deo odgovornosti. Ne zato što sam ja neki sad da mudrujem ovdje i drugima solim pamet, ali svako od nas mora da priloži svoje zrno. Šta se dešava? Onda, srpski muzičar ne može da ode da svira u Niš, jer u Nišu sviraju Zagrebaši, sviraju Bosanci, sviraju... Šta to znači? Znači, prodaju se manje srpske ploče, znači, srpski muzičar ne zarađuje od te tezge koju bi trebao da zaradi, nego zarađuju neki drugi. A kakva je situacija kad odu naši muzičari sviraju u Hrvatsku ili u istu u Bosnu? Zanimljivo je pitanje... Ja sam taj trivialan primjer. Primer delovanja preko muzike je primer najjačeg delovanja, suštinskog delovanja. Imamo potpuno gašenje srpske muzike, etno muzike, ali to se radi veoma sistematski i ljudima se utiskuje i čak se muzika koja se plasira na tim radijima naziva domaća muzika. Ona se plasira pod... To je mnogo lepše, mnogo pametnije od mene definisao Njegoš, a to je tako. Vuk na ovcu svoje pravo ima, kad Tirjani na slaba čovjeka. Ko se ne brani, njega će pojdu vukom. Da, jasno je da su... Dakle, možemo mi sad, znači to je sad ovako jedna retorička priča, možemo mi to sa filozofske tačke gledišta, sa religiozne tačke gledišta, sa socijalne, sa muzičke, tako da hoćete. Suština je ta. Ko se ne brani, propada. Da, kada pogledamo koji su uzroci ovog stanja, mogu se tražiti još i u komunizmu i slabljenju srpske nacionalne svesti, njenom opadanju, nepostojanju istine, ogromnom broju stradanja od strane komunista, koja nikada ni posle 5. oktobra, ni posle smrti Josipa Broza nisu bila osvešćena, odnosno taj... To je još jedan dokaz da nije bio samo Josip Broz. A kada pogledamo ko kontroliše, odnosno ko je vlasnik tih radijskih programa, mi ćemo doći do toga da hrvatski tajkuni posjeduju najveći broj tih medija. Ne treba se čuditi onom što se dešava, narod je stavljen u poziciju nekoga kome se stalno servira priča o Hagu, Haškom tribunalu, zločinu velikosrpskom, kome se neprekidno ispira mozak. Mlada generacija je odrasla potpuno pod tim uticajem koje je preseljeno u sve institucije sistema. Dakle, u pitanju je sveobuhvatna, veoma složena operacija nestanka srpskog naroda. Ali ja tu operaciju prepoznajem, gospođo Žorović, ja tu operaciju prepoznajem. A kako ćemo se boriti? Evo, ja veoma imam... Pa evo, eto muzičari, nek se skupi, verovatno ima neko udruženje, neka odu kod ministra, mora da ih primi sigurno, ili neki njegov ćatar će doći, glas do ministra, i glas će, slušaj, to može zakonom da se reguliše. I ako nećeš, mi imamo svoje načine kako ćemo se boriti. I gotovo. To se tako radi svugde. Verujte mi. Ovde nisu uspostavljeni ti zakoni, nego odmah krenuto sa jednom šok terapijom. Ma neće država sama da uspostavi nikakav zakon da se vi ne izborite za njega. Ali kažem vam da su ljudi formirani u matrici političke korektnosti. Prihvatam, Viljane, vi ste u pravu. Izvinim se što sprekam. Vi ste u pravu, ja vama uopšte ne sporim ni zarez za toga što ste rekli. Ali to nije dovoljno. To je dijagnoza. Znači, mi smo bolesni, vi ste postavili dijagnozu u redu. A sad treba lek. Ali postavimo pitanje zašto to niko ne radi? Zašto ne traži? Zašto se ne postavlja pitanje uopšte delovanja muzike? Pa to znači nije kriv ni Milošević, ni Tadić, ni Koštunica, ni Žika, ni Pera, ni Laza, nego sam malo i ja kriv. Nego ste malo i vi krivi, nego je malo i gospodin kriv. Znači, ajte sad stanemo da se pogledamo gledalo, kaže, pa nismo baš ni mi anđeli. Pa je, pa znate kako su pitali ovog, kako se Pašić, došli njegovi zemljaci tamo da ga pitaju, kaže, pa dobro, Bajo, a zašto ti nisi kao ovaj Engles Gladstone? Gladstone bio predsjednik vlade ili ministar svojih posla, ne znam, engleske. A Pašić lukavi.
Pa kaže, pa kad vi budete kao Englezi, onda ću ja da budem kao Gladstone. Ja ne bih voljela ni Gladstone, ni da budem kao Englez. Pa dobro, ja ne volim, ali njegova država je imperija, gospođe Đorđević, vidite gde smo mi. Eto, samo to razlika. Pa upravo zbog toga što je njegova država takva kakva jeste, svet se nalazi i sve bliži provali, zato što se jednostavno taj model smatra ispravnim. Ne smatram ja taj model, izvinim se što sprekam, ja ne smatram taj model ispravnim, ja smatram taj način funkcionisanja ispravnim. Oni znaju ko su, oni su svesni toga i oni se bore za to. A da li vam se čini da Srbi možda više ne žele da budu Srbi? Pa, vi ste malo prelepo rekli, to je tačno. Znači, ovde je odrasla jedna generacija ljudi koja sad ima 25-30 godina pod terorom nevladinog sektora, pod terorom navodno slobodnih medija, koji su forsirali jedan bolesni autošovinizam. Ovde je sramota reći da si Srbin, sramota je reći da voliš svoju zemlju i sramota je uraditi bilo šta što bi bilo korisno za tvoju zemlju. Ja te mlade ljude razumem, oni nisu krivi, oni su žrtve. Međutim, i u najgorim uslovima čovjek mora da živi. Čovjeka osude na 50 godina samice i on u samici mora da živi. Mi ne smemo da se pomirimo sa sudbinom, jedino onaj ko ne želi da se bori, gubi. Svi koji su borci opstaju. Da. Svi koji su borci opstaju, verujte mi. Tako je. Evo, Ivane, to je vrlo lako, samo treba priznati. To je to, idemo napred. Gotovo. Aleksandar Vuksanović, 20 godina živi u Španiji, radi. Zahvaljujući njemu objavljena je prva knjiga o Srebrenici na španskom jeziku u izdanju istorijskog projekta Srebrenica i zahvaljujući njemu održana je prva javna prezentacija srebreničke teme na španskom govornom području na naučnoj konferenciji održanoj u Madridu maja 2013. godine. Kako sam rekla, Vuksanović je osnivač i urednik jedinog i prvog srpskog internet portala na španskom jeziku, Seminario Serbio, i nedavno, odnosno prošle godine, na dan kada je pokušan veliki udar na istinu o Prvom svetskom ratu, koji je bio najavljivan i dobro pripremljen u globalističkim krugovima, vi niste sedeli skrštenih ruku, već ste napravili film na pucanju odavde u kome ste sagledali kontekst, uzroke i posledice Vidovdanskog atentata u Sarajevu 28. juna 1914. godine. To je ono što je takođe bilo deo ovog vašeg rada, koji ja nazivam inforatničkim u pravom smislu te reči, da se traga za istinom. Pa da se podsjetimo i ovog filma. Pa taj film je jako značajan, ne zato što sam ga ja uradio, naravno, nego je značajan zbog toga, zato što država Srbija nije ništa ozbiljno uradila da se obeleži 100-godišnjica početka Prvog svjetskog rata. Kao što država Srbija nije uradila ništa da se obeleži 200 godina Njegoša, kao što nije uradila ove godine da se obeleži 200 godina drugog srpskog ustanka, koji je na neki način ipak početak stvaranja te nove srpske države, kao što je ne interesuje Narodni muzej, kao što je, znači, jedna opšta apatija i neinteresovanje. Ne, nije apatija, već je program. Ja zaista smatram da se država ne može više zvati srpskom državom, jer ona to nije po svim obeležima, po svim teorijskim i praktičnim, kako bih rekla, odlikama jedne države. Dakle, pa dobro, možemo mi sad ulazimo u teorijske rasprave. Ja znam da je Narodni muzej ne radi 100 godina. Eto. Sad, teoretski mi to možemo definišemo kako hoćete. Ne, ali teorijski mi smo samo kolonija u najboljem slučaju kolonija, gde se zakoni, odredbe, uputstva transmituju i prenose i mi imamo sprovodioce. Dobro, ali to je dijagnoza koju smo svi postavili, to znamo. Mislim, ne želim da umanjim vrednost vaših reči, ali tu dijagnozu znamo i svi se slažemo s njom. A sad vidimo kako ćemo se rečimo. Da, to ćemo vidjeti, da se malo osvrnemo na dokumentarni film na pucanju odavde. Ja ne znam da li on ima neki kvalitet, stvarno ne znam, ali ako ga ima, onda je to činjenica da taj dokumentarni film pokazuje da nije presudni kvalitet novac. Znači, nešto i bez novca može da se uraditi. Ja sam to radio bez novca, uz pomoć mojih prijatelja koji su stvarno profesionalci, a ja nikad se ranije nisam bavio filmom, niti nečem što liči na film, to je moj prvi pokušaj. Zašto su neki profesionalci hteli da pomognu jednom amateru, ja to ne znam, ali imamo neki rezultat. Znači, mladi ljudi, oni treba ovo da gledaju i da shvate da nije put čekanje stipendija,
da nije put čekanje tuđe pomoći, nego je put rad. Kamere koje su snimljene da se napravi ovaj film su najskromnijeg moguće kvaliteta. Ja gledam po Beogradu klinci koje mobilne telefone nose, polovina tih mobilnih telefona ima bolje kamere nego što smo mi imali, od ovih koje smo imali kad smo ovo radili. Znači, može da se radi, bitno je da se radi. Ja sa mojim interesovanjima i u mojoj životnoj dobi, ja se filmom neću baviti, ali neki mlad čovjek od 25 godina da je ovo napravio, ne bi dobio Oskara za njega, ali možda mu posluži kao lepa vizit karta, da ode kod nekoga ko ima novac, pa da kaže, vidi, evo ja sam ovo uradio, daj mi malo, pomozi mi novcem, da ja to uradim, da bude i tehnički savršeno. Znači, stalno se vraćam na istu priču. Moja teorija je da je bitna aktivnost. Analize su dobre... Samo da se vratim na nešto što ste rekli, što mi se čini izuzetno značajnim. Zbog čega se globalistima žuri da srpski narod satru, jer ovo je satiranje jednog naroda koje je najavila Latinka... Ja vas pitam, kontrapitanje. Naročito od 99. oni nas hoće satru, a još nas nisu satrali. Da, nisu, ali evo sad su jako blizu. Pa nisu blizu, nisu završili. Hoću ovo da vas pitam. Očevidno je da raste svest i znanje u Evropi o tome da događaji u Jugoslaviji nisu ni najmanje bili ono kako su bili predstavljeni. Tu imamo korake na svakom ćošku. To se krije od Srba. Pa ne, skoro da je to tako, ali gospođe Đorđević pojeo vuk magarca. Ali to je ono što bi trebalo da mladi ljudi razumeju. Pa naravno, ali mladi ljudi, ovde se radi, ali ne samo ovde. Radi se svesno na idiotizaciji društva. Znači, mladim ljudima se nameću neke lažne vrednosti, da li je neka snajka tamo napumpala usne, ili da li je neko spavao sa ne znam kim, ili da li je fudbaler, da li se napio na splavu. A ukoliko su u akademskom svetu, kako će otići odavde, to je sada jedina briga tog mladog. Pa dobro, znate šta, tačno je da Srbija ima veliki demografski problem i tačno je da jako mnogo mladih ljudi odlazi, ali ja ću reći primjer Španije. Prošle godine Španija je mnogo jača zemlja od nas, ne možemo s njima se poredimo, ali preko 60.000 mladih ljudi školovanih je otišlo iz Španije prošle godine jer nema posla. Tako da nama jeste teško, ja ne kažem da su Srbi živi bolje nego u Španiji, ali hoću kažem, bitno je preneti poruku. Ljudi, Srbije nije najgore mesto na svetu za život. I u Srbiji može nešto se uradi. I kad odete tamo, bit će vam možda bolje, ali ćete imati neke probleme za koje sada i ne znate da postoje. Tako, nemojmo da pospešujemo, nemojmo da stimulišemo kao bežanje iz Srbije kao jedino rešenje. Ono što mi najmanje želimo da pospešimo je odlazak iz Srbije i nestanak nacionalne svesti i osjećaja značaja, važnosti, ali vidite vi dok je došla posjedovanja svoje domovine, svoje zemlje. Ali vidite dok je došla autocenzura. Evo, kad pričamo o tom sarajevskom atentatu, prošle godine, Koljević je napravio film o Branio se mladu Bosnu. Odličan film, meni se jako dopao. Postoji neki drugi film, ne znam sve tim detalja, kako se zvao, koji, taj drugi film fokusira priču iz ugla jednog zatvorskog čuvara, koji je čuvao tamo principa i Čobrinovića. Koljević fokusira priču iz ugla Cistlera, Rudolfa Cistlera, advokata mlade Bosne. Gospodin Basara, veliki gospodin Basara je napisao knjigu o sarajevskom atentatu, koju ja nisam čitao, ali sam čuo, da fokusira priču iz ugla Franca Ferdinanda. I to je kraj. Pa dobro, ja vas pitam, šta će naša budućnost da očekuje, šta će ta mlada djeca da očekuje od nas, kad vidite kako mi tretiramo sarajevski atentat, mi tražimo neke druge, svi se stidimo da kažemo, ajde napravimo film da vidimo kako je Gavrilo Princip razmišljao. Ajde vidimo kako razmišljala mlada Bosna. Ajde vidimo ko je bio taj Čobrinović, zašto je bio grafički radnik. Ajde vidimo ko je bio Vlado Gečinović. Ajde vidimo, ima mnogo stvari koje mi treba da znamo, a mi bežimo od svoje istorije. Mi bežimo od svoje istorije, stidimo od svoje prošlosti, kao da smo mi neki kriminalci. Kao da smo mi ubili 700.000 Hrvata u Jasenovcu, kao da smo mi isterali 300.000 Šiptera sa Kosova, kao da smo mi tamo pravili po Hercegovini jame i bacali žene i decu, kao da smo mi spaljivali ljude po crkvama. Nismo mi ništa toga uradili. Mi možda nismo divni, ali nismo mi takvi đavoli. Pa vidite kako je političko okruženje oko nas. Sve zemlje nastane na teritoriji, posle raspada bivše Jugoslavije, jedna od osnovnih crta njihove spoljnih politika je srbomrstvo. Jedno izrazito antisrpstvo. Naravno, zato što je ceo proces razbijanja išao preko takozvane balkanizacije, koja je čak ušao u terminologiju, odnosno u teoriju kao proces razbijanja naroda jezik je mnogo važna stvar, jezik je mnogo važna stvar, naravno. Suviše je jak udar. Kada sagledate dimenzije tog udara, koji je nastavak prethodnih udara, i kada jedan trenutak
je bio od značaja 2012. godina, čini mi se novogodišnji broj Mađar So, list na mađarskom jeziku, intervju sa Latinkom Perović, koja je ove procese najavila, ove procese koji su od 2012. intenzivirani, procesi brisanja srpskog Pa to je stara komunistička aktivnost, to je ništa novo. Ovaj proces koji je sada u toku je daleko pospešio, odnosno ubrzao ovaj proces, potpuno po obrascu koji je i Jurij Bizmenov opisao, agent KGB-a, uništavanje naroda u 4 koraka, u periodu od 15 godina. Mi se susrećemo sada sa tim, jednim od završnih faza u ovom Ok, to je dijagnoza, koja je terapija? Pa sad ćemo, evo, mi se borimo, znači, inforatnici koji su stavljeni u poziciju da tragaju odnosno da deluju preko prostora koji im je dostupan, znači, samim tim nemaju mogućnost da se obrate narodu, jer internet populacija zna se kom pripada jednom malom procesu. Osim toga, gledani smo i slušani od strane naše dijaspore u inostranstvu sa daleko većim razumevanjem nego što to rade ljudi u samoj Srbiji. Ovde su ljudi suočeni sa, što je takođe deo projekta, sa nemogućnošću da se ostvaruju u radnom smislu egzistencijalno. Pa ja razumem da ja stvarno ne želim da me neko shvati. Prvo, ne želim nikome da solim pamet, naročito ne ljudima koji žive u Srbiji, čiji život je jako težak. Ja to stvarno potpuno razumem. Uopšte ne želim da kažem da je ovde bolje nego na zapadu, niti želim da kažem kako ovde može mnogo toga da se uradi ovde, ali to je kao kad dođe neki mali fudbalski klub da igra protiv Real Madrida. To je mnogo teško da može nešto da uradi. Ali ako se ne budu borili, tek će onda da izgube. Srbija ima veliku istoriju. Nema šta, mi smo ostaci jednog vrlo velikog naroda i proces gašenja naše istorije nije savremeni trenutak, već je to zatiranje i tekako dugoročno i dugotrajno. Cela naša stara istorija... A čim toliko dugo ne mogu, ja bih gledao priču iz drugog ugla, čim toliko dugo ne mogu da nas satru, a očigledno ne mogu, znači da nismo i baš toliko slabi. Jel mogu ja da se uključim sad? Evo, Ivan Jušković, družina Hrasta. Dobar dan, Srbijo, dobar dan, planeto. Pozdravljam vas, družina Hrasta. Evo, želeo sam da se uključim u ovom trenutku u ovaj razgovor. Ivane, izvinjavam se, samo, može jedno pitanje jednog od slušalca, pa onda da krenemo sa ovom... Samo bi dopunio ovaj vaš razgovor sa jednim, nazovimo, izlaganjem malim. Celokupno dešavanje u našoj zemlji mora da se pogleda iz oblasti višedimenzionalnih vojnih dejstava ili takozvani neokortikalni rat ili uticaj na čoveka koji je veoma višeslojan. I ako pratimo delove, možemo i da se, ako samo obratimo pažnju na delove, možemo da se izgubimo u toj priči. Ali, ukoliko pogledamo celinu, vidjet ćemo da je sve uvek usaglašeno u tim višedimenzionalnim dejstvima. Prvi oblik ratovanja je uvek informativni. Možete da vidite da se stalno radi sa poluistinama, lažima, sa prikrivanjem informacija o istoriji, jeziku i tako dalje. Znači, neprekidno ide informativni rat. Takođe, ovo totalno zaglupljivanje preko medije. Drugi oblik, veoma bitan, je ekonomski rat. Tu su u prvom redu banke koje nam daju kredite, ne daju kredite, ucene i tako dalje. Tu su sankcije kao veoma bitna poluga. Tu su, ko zna već koji sve sistemi u tom ekonomskom ratovanju. Treći oblik je društveno-politički. Možemo da vidimo da je u toj pozorišnoj cirkuskoj predstavi na našoj političkoj sceni svi su plaćeni od istog gazde i svi igraju šta treba da se odigra. Za svaku ciljnu grupu postoji odgovarajuća organizacija. Znači, tu spadaju i političke partije i nevladin sektor. Najčešće. Četvrti oblik ratovanja je hemijsko-biološko-meteorološko, odnosno nešto što bi se nazvalo možda i parapsihološki, nešto što sad mi kao ne verujemo, pa verujemo, ali to je na granici uticaja na nas. I peti je vojna prisila. Znači,
Ako ništa ne pomogne, postoji tank, bomba i ostalo. Znači, mi stalno smo u miljeu višedimenzionalnih dejstava, stalno se oko nas radi jedna veoma zahtevna i složena operacija, ali koja nas primorava na ličnu inicijativu. Stvarno, to je što Aleksandar, kako si rekao, to jeste da mora postoji inicijativa. Znači, inforatnici imaju zadatak da probude čoveka, da on zna koje je milje, šta se dešava oko njega i da preuzima nešto da radi. Odnosno, preduzet će dejstvo samo oni koji su čovečni, odnosno one koji ima svoju dušu, svoju svest, koji ima svoju odgovornost i kao muškarac i kao žena, i kao tata i kao mama, i kao deda i kao baba, ili već bilo kako, kao dete. Svako ima odgovornost da započne neku aktivnost na očuvanju sebe. Evo, pitanje naše slušateljke Slavice Ivković, pitanje za vašeg gosta, zašto ste otišli u Španiju, a niste ostali u Srbiji? 15 znakova uzvika. Kako možete da savjetujete mladima da ostanu, a vi ste sami pobegli i otišli da živite u Španiji i sada nam odande pametujete? To je strašno. Mislim, ja ću vrlo rado odgovoriti, ali pitanje je strašno u smislu, zato što to pitanje ne govori ništa loše o meni. Ne govori ništa loše o meni. Svako je slobodan da živi gde hoće, svako je slobodan da radi šta hoće dok ne nanosi nekom drugom štetu i svako je slobodan da razmišlja o onome o čemu hoće. Znači, ja razmišljam o Srbiji ne zato što imam patološku potrebu da nekome svolim pamet, nego zato što ja volim ovu zemlju. Zato što sam ja državljanin ove zemlje. Zato što ja govorim jezik ove zemlje, zato što su moje emotivne veze sa ovom zemljom izuzetno jake. To prvo. Drugo, ta gospođa što mene optužuje da ja pametujem, ja razumem da je ona možda mene pogrešno shvatila, ali moja želja nije bila da pametujem, niti da nekome savjetujem da ne ode. Ja sam rekao, mogu da odu, ali će se susresti sa nekim problemima za koje ne znaju da postoje. Samo sam to rekao. Sad, svako je slobodan. Kao što je ta gospođa isto slobodna da dođe, pa da proba. Meni su sad skoro u medijima ovde, na nekom portalu, da vam ne pričam, na istu temu iskritikovali. Ja sam svakome rekao, uvek sam spreman da ispričam javno kakav je bio moj put, i svakome ko je spreman da dođe, da živi na zapadu, mogu da pomogne mesec dana da bude kod mene, da mu objasnim kako se radi bez papira, da mu objasnim kako se dobijaju papiri, da mu objasnim kako se uči jezik, samo da mi ne traži pare. Jer ja nikome nisam tražio pare. Pa ko je spreman da pređe taj put? Evo, ja koliko mogu, ja ću mu pomoći. Znači, to je priča kao kad on mislim, znam, znate koliko puta su to meni rekli. Nećemo da trošimo vreme na ovakve komentare. Naravno. Mislim, to je, svako je slobodan da ide svoje. Samo izvinjavam se, ne bih uopšte pročitala taj mail, da ne mislim da gospođa nije to zlonamerno rekla, nego je prosto to odraz onoga što je postalo neka forma revolta, a u ovom slučaju neosnovanog, jer ono što ste vi uradili u Španiji i što ste uradili za našu stvar, za srpsku stvar, za istinu o Srbiji, to je potpuno sve jedno i utoliko je i bolje što ste uradili u samoj Španiji. Pa nije, ja sam bio izuzetno nagrađen za to. Evo kad smo napravili tu konferenciju o Srebrenici, na primjer, naravno srpski mediji nisu to preneli, a oni koji su preneli... Pa nisu to srpski mediji. Molim vas, nemojte izvati srpski mediji, su instalirani obaveštene službe, strani mediji, David Petraus, kupio je sada Grand, pogledajmo kako je to trovanje od jutra do sutra, pogledajmo te spektakle, ne znam Ivane da li si zapazio, sada je pokrenuta i neka emisija za neke talente zakasnele, koji sada, zove se emisija Nikad nije kasno, i znači, bez obzira u koje godine dođete, David Petraus će vam dati šansu da vi se pojavite u njegovoj Grandu. Nije to nikakav srpski patent, sve te emisije postoje na zapadu i u Španiji, na primjer, gde živim. Sve je to preneto odande. Nije to nikakav srpski patent specialitet. Da, u redu je sve to, ali kada vam zatvore svaku mogućnost da vi budete, dogovorite da radite istinu, da istražujete, U Španiji je počela politička promjena za koju niko nije mislio da će doći, tako što je 40 intelektualaca odlučilo spava na ulici. Ajde, jer ima u Beogradu 40 intelektualaca koji će spava na ulici?
Pa ne znam da li će baš Pa onda da neće biti problem. imitiraju to, ali mi moramo da Onda neće nađemo biti neki... problem. Sad, može mene tu da vređe kogod hoće, nema problema, jer to neće rešiti nijedan problem. Nije bila nikakva ambicija, ja naše službe, u to sam uverena, nego jednostavno... Ne, ma ne ljutim se, ja tako pričam, jedne... ne, svako je slobodan kaže šta hoće, nema problema, neka kaže šta. I o tome treba razgovarati. Znači, čini mi se da bi morali da pronađemo jedan model u kome bi mogli da analiziramo ovo što se dešava, a da pritom računamo na čitav niz malih pobeda. Jer ono što želimo je da pobedimo globalni poredak, da ne dozvolimo da nestane u Srbiji, da nestane istina o Srbiji. Ona je dragocena, to shvata svet. To shvata, kao što je sad shvatio istinu o tome da stradanje Indijanaca nije nešto što se desilo samo Indijancima. To je John Donne dobro opisao, ne pitaj nikad za kim zvono zvoni, ono zvoni za tobom. To stradanje Indijanaca, kada sagledate njegovu metodologiju, načine koji se odvijalo, to se potpuno poklapa sa ovim što se sada dešava brisanjem Srba. Ista je metodologija, potpuno je ista, nema nikakve razlike, znači donose se zakoni, prvo je vođen rat, onda donošenje zakona, kojima vam oni na osnovu zakona sve uzimaju, vi postajete građanin drugog reda. Ispred vas su Romi, ispred vas su izbeglice, ispred vas su azilanti, znači oni imaju veća prava nego vi u sopstvenoj zemlji. Vi ste uskraćeni za prava. Vas milicija zaustavlja na svakom ćošku, naplaćuje vam kazne za najveće besmislice. Sve više ste okruženi jednim policijskim sistemom koji ima želju da vam pokaže da ste vi ovde jedna suvišna stvar koja treba da ode iz zemlje. Naročito posle pada Slobodana Miloševića, mi savršeno precizno postavljamo dijagnoze. Međutim, nema potrebe ponavljati stalno istu dijagnozu, treba naći terapiju. Mislim da je terapiju izletnuto, i mi upravo ovde na Inforatnicima i tražimo načine na koje, jer čini mi se da se u zoni ovog materijalnog taj odgovor ne može naći. Ne postoji način, sem kad bi imali sada ogromne pare, kao Donald Trump, pa lupili šakom o sto, pa počeli onu kampanju onako zavodljivu kao što radi Donald Trump, i onda vi sa parama možete da kupujete i televizijsko vreme, možete jednostavno da uradite pomoću tih para, da dobijete mogućnost da sada probudite nešto kod ljudi što bi ih motivisalo. Odlično. Ne slažem se, ali ne možemo samo mi da pričamo. Mislim, pare su izuzetno važne, ali nisu neophodne. Mislim, nisu jedino važne. Tako je. Ali imamo, čini mi se, jednu veliku priliku koja se zove lično oboženje, lično osvešćenje ili svest, polje svesti, zato što pomoću novca mi ne možemo da prođemo kroz ovaj sistem. Znači, to je jedna od etapa. Zato što sve ovo što se radi, ne možemo mi da svedočimo za ono komšiju, ne možemo da svedočimo za ovu ženu koja se malo prejavila, ne možemo da svedočimo ni za koga, osim za sebe. Naravno. A svojim postupkom, svojim načinom mi idemo da svedočimo da može i drugačije. Kako to može drugačije? Koji ćemo mi sistem vrednosti da uzmemo? Evo, ja ću da vam kažem šta sam čuo malo pre u autobusu, pa sam razmišljao na tu temu, ali doći ću do Indijanaca. Evo, razmišljao sam o parama, pa sam došao do Indijanaca. Zato što u autobusu sam čuo nešto što me onako malo zbunilo. Čuo sam da se za predstojeće izbore nudi novac od tih nekih 100 ili 120 evra za takozvani siguran glas političkim partijama. Ja sad razmišljam da li su to članovi političkih partija, ali oni to tako kupuju, tanke franke. I u jednom razgovoru, ja pitam jednog starijeg čoveka, on kaže, znaš šta, toliko sam već istrošen od svega da bi uzeo te pare i za taj siguran glas glasat ću kome plati. Ja kažem, pa zar si toliko jeftin? Znaš, daješ svoju sudbinu, svoju mogućnost, ali kaže, ja ne znam koga, nemam šta da biram. I tu sam ja prestao sa tim nekim i razgovorom i opšte razmišljam na tu temu. Ne na tu temu, nego opšte da se s njim nešto ubeđujem, zato što sam samo pomislio, Bože, čovek koji skuči svoju viziju, više ne vidi izlaz, znači da je porobljen. Daj sebi mogućnost da može drugačije. Znate kad su Indijanci pobeđeni? Mislim, šta se to dešavalo?
dođe neko i kaže, hoću da uzem tvoju zemlju. A Indijanac pita, kako da uzmeš moju zemlju kad je to naša zemlja, to je Božja zemlja, mi smo tu. Nebitno, zakoni. Hoću da kupim to parče zemlje i tako dalje. Neprekidan sistem zakona i podvala, finansijskih podvala, odnosno zakonsko-finansijskih podvala. I ostali su bez zemlje, dovedeni na nivo rezervata ili malih skupina, gde, kao ono što smo mogli da čujemo, znači kad su im oduzeli decu, šta je došlo od toga? Da ih sad pokazuju kao jednu bolesnu naciju koja nije imala nekog smisla tu što postoji. A zašto su bolesni? Zato što su kao mali odvedeni odvojeni od roditelja, od izvornog načinog života i strpani u neke škole gde su ih besomučno bili, besomučno maltretirali, besomučno ispirali mozak, da oni pošto poto kao... Da izbace Indijanca iz glave Indijanca. Da li je to poznato našim slušalcima? Upravo to. Znači, promenite svest. Upravo to. Da, neprekidno promenite svest. A šta to znači? Ko bude promenio svest, taj ide u nesvest i sigurnu bolest i nestajanje. Mi imamo ovdje lep put. Ili da se probudimo i da svedočimo da jesmo ljudi. Ko se bude prodao za 100 evra, svoju slobodu, taj i ne zaslužuje uopšte da može da se isključi odmah iz ovog programa, on jednostavno nije za upotrebu. Ali čovjek koji će da posvjedoči istinu, dobrotu, ljubav, koji će da izađe napolje i da pomogne svom komši, bratu, koji može dodati da sad jedno drvo, na primjer. Da. Ko može? Evo, napraviti jednu akciju, posaditi drvo. Za sve nas. Ajmo da počnemo od toga. Evo samo da izvinjavam se, Aleksandre, Milena Pili, odlična emisija, odlični gosti, pozdrav za sve. Dragoljub Bogićević, lepo je što vaš gost voli Srbiju, ali smo im plaćanjem poreza u EU direktno radi protiv naroda ove zemlje, istini za volju, ni mi nismo u drugačijoj poziciji, jer mi posredno i neposredno činimo isto. Da, gospodine Dragoljube, upravo ja o tome razmišljam svih ovih dana, da mi finansiramo svoju sopstvenu propast, koju ne mogu da sprovedu ljudi s polja. Prava propast, kako je to dobro uočeno, dolazi iznutra. Ne može vam nikad neprijatelj na granicama, neprijatelj među vama naneti poraz. Poraz se može postići samo ovim porobljavanjem iznutra, promenom svesti. Kada Indijanac prestane da bude Indijanac, kada Srbin prestane da bude Srbin. A pogledajmo kako se radi, kako je suptilno, evo recimo sada je takozvani katolički Božić i Maksi daje 4 dana popusta za penzionere. Ja sam pitala da li je to zbog katoličkog Božića. Mene je kasirka u Maksiju pogledala nekim pogledom koji je označavao neprijateljstvo. Dakle, ona je bila neprijateljski orijentisana prema meni. Jer sam ja to zapazila. Jer te stvari treba raditi podmuklo. Jer treba praviti reklame kakve su sada i kititi da bi se taj Božić približio. Jer je to ekumenistički cilj. Šta mi podmuklo delovanje kojim se ispira mozak ljudima je neverovatno. Ja gledam kako ono deluje čak i kod ljudi koji su u porodicama, kod mladih ljudi koji su u porodicama u kojima se govori o važnosti, o značaju, o istini, o tome šta su Srbi bili. Ti ljudi to ne mogu da slušaju. Njima je nešto urađeno na nivou kontrole uma. Znači, napravljeno je da oni to ne mogu da podnesu kada vi o tome govorite. I naši ljudi koji su izvan Srbije, njima se ne radi to. I oni ostaju Srbi. Jer se tamo ne vrši ovakav pritisak na vas. Tako je. A ovde se dešava, Ivane, da li si ti to zapazio? Jednostavno, neće da sluša. Da. Kaže, nemoj me smaraš. Tako je. Upravo, to je taj duh. Ako nemamo Svetog Duha, koji nas sve savršeno i lepo spaja u jednu skladnu celinu, onda imamo duha kontrole. Znači, vratim se na onu malo pređašnju priču,
kad imamo čovjeka koji kaže da, prodaću svoj glas. Znači, svoju slobodu je prodao za male pare. To znači, sam dobrovoljno odoh u kavez i tamo blame, ili već šta god da radi. Znači da je on uništen? Da, Na kom je on od nivou? tog čoveka trenutno, znači kao saradnika, teško čovjek može da računa. To je već neki, čak i životinja ne prodaje svoju slobodu nikako, a zamislite čovjek koji proda svoju slobodu. To znači da je nekako opsednut već. Već je u klopci jednog zlog duha i tu nema šta se priča. Znači, ali njegova odgovornost je da tog zlog duha probije, da ga otvori i da zasija. Džabe sjelica koja je, ne znam, u nekoj kanti. Sjelica mora da sija to svetli, a ne da se skriva. Naša deca, pod velikim uticajem svih ovih medija, teško da više mogu da svedoče da jesu Srbi. Ja vam evo predlažem da neka naredna emisija bude i sa Slavišom Miljkovićem, odgonetačem srpskog jezika. I šta znači Srbin? Kaže, slovim, kretanjem Božijim. Da li mi slovimo kretanjem Božijim koje je sloboda, koja je ljubav, koja je istina, koja je dobrota, koja je lepota, koja je stvaralaštvo i tako dalje? Ili smo kupi, prodaj. Da li smo mi roba? Ako smo roba, onda smo roblje. A ja mislim da taj slobodarski duh svugde na planeti živi i da mora da da odgovor globalnim svim ovim izazovima. Da li će da se to desi milom ili silom promjena na planeti, ja ne znam. Milom, to znači, razumemo šta se dešava i svedočimo sasvim jedan novi sistem vrednosti. Silom, priroda će da nas obriše, na kraju krajeva. Priroda ne trpi ovaj stepen nesposobnosti, jalovosti i gluposti. Možemo svi da budemo LGBT populacija nestale planete. Možemo svi da budemo halapljivi, pa pobićemo se međusobno. Možemo da zagadimo sve, nestadosmo, šta god uradimo, nestaje. Ovakav kvalitet ljudi je za umiranje. Tako da, ja iskreno ne bi više dijagnostikovao šta se sve dešava. Dešava se šta se dešava, ali hajmo da živimo napokon nekim izvornim prirodnim vrednostima, pa da možemo da kažemo mi. To je ono što je zaista izvanredno, a Aleksandar Vuksanović je uradio čitav niz stvari i zanimljivo je da je u Španiji izašla iz štampe knjiga, odnosno objavljena knjiga venecuelanskog pisca Edgara Borgesa, koji je napisan u formi romana, odnosno dnevnika, ogleda, sve to ukombinovano, i jedno poglavlje je posvećeno vama i vašem radu na Srpskom nedeljniku. Pa, eto, inspiracija pa, zato što je čovjek, možete ga naći, čovjek nije bilo koji pisac i on je tražeći dokumentaciju o Petru Hankeu, najviše stvari o Petru Hankeu na španskom našao na mom seminariju u Srbiji. I tako stupio sa mnom u kontakt, smo pričali o Hankeu. Naravno da Hanke je opšte poznati, priznati, šta god hoćete, nisam ja tu otkrio rupu na saksiji, ali sam eto sistematizovao dosta vesti na jednom mestu, sakupio, a ja sam napisao neke tekstove o njemu, koji ton tih tekstova nije jako čest, ne kažem ne postoji, bar na španskom govornom području, sad ne pričam u zapadnom svetu. Tako da, eto, možda iako plaćam porez u sistemu koji nas uništava, eto, ja sam tako nekim stvarima uradio nešto što možda ne može se kvantifikuje materijalno, ali duhovno vredi jako. Mi plaćamo porez sistemu koji nas uništava. Pa plaćam ja, što kaže gospodin, znate šta, prvo, nisam upoznao toliko puno naroda koji su kao Srbi skloni podelama. Mi se delimo na četnike i partizane, na zvezdaše i partizanovce, najtragičnija podela je na Srbe koji žive ovde i Srbe koji žive tamo. Svi smo mi deo istog nacionalnog korpusa i to ne sme nikako se zaboraviti. Zato što ja, posle 20, kažem ja kao dijaspora, ružan izraz, ali eto, mi koji živimo tamo, nisam da ja mogu nešto da uradim ili ne uradim na duhovnom planu. Ako hoćemo sadimo sve na taj materijalni plan, dijaspora je i dalje
daleko najbolji izvozni proizvod Srbije. Znači, ja kad dođem ovdje trošim pare. Ja kad odem na uvac na godišnji odmor, ja mogu da odem na godišnji odmor i u Španiju. Verujte, imaju na Španiji mesta koje su možda čak i malo lepše od Uvca. Ali, znači, treba, ako hoćete da primenimo potpuno kapitalistički taj materijalni sistem vrednosti, pa cenite se onda po tome. Ako ne cenite to što ja radim u inostranstvu za Srbiju, ne morate cenite to što dolazimo ovdje i trošimo pare. Srbija ni izbliza nema tako dobar izvozni proizvod kao dijasporu. Mislim, ako hoćemo da sledimo priču na tu ravan. I vi ste govorili o tome i zahvaljujući vama je održani jedno predavanje u Kolarčevom Narodnom univerzitetu gde se govorilo o tome koliko je u stvari Srbija po svojim zakonima i po modelu ustrojstva organizacije, sada bez ministarstva za dijasporu, sa nekom kancelarijom za dijasporu, sa zakonom koji kada se uporedi sa hrvatskim deluje smešno. Pa sve radi da nas podele. Vidi se, dakle, da su zakoni dirigovani da mi ostanemo bez te dijaspore, jer uništenje Srbije mora bude kompletno i to spada taj odnos prema dijaspori, koji je najvažniji, najznačajniji, jer su to u stvari prave spone iz kojih treba da proistekne naše globalno delovanje. Srbija hoće u Evropu, što je meni krajnje legitimno. Ja sam stvarno proevropski raspoložen, ali mislim da ne treba tamo da idemo na kolenima. Znači, u društvu gde nas ne primaju kao ravnopravne, mi nemo šta tražimo. Ako Srbija hoće da ide u Evropu, pa verujte mi, ja mislim da tu mi koji živimo u inostranstvu možemo da pripomognemo malo. U smislu prenošenja nekih znanja i iskustava koje ljudi ovde nemaju. Ne zato što nemaju, ne zato što nisu sposobni da ih steknu, nego zato što nemaju tog iskustva, ne žive u tom nekom drugom sistemu. Eto. Da, ali ovde može da se samo još jedan segment doda. A to je da veoma često naši ljudi odlaze odavde, možda zbog toga i ljudi komentarišu, neko kaže da, ja sad trpim to i to, sve i svašta nam se nekako popelo na glavu, a veoma često ljudi koji odu u inostranstvo trude se da budu veći Englezi od Engleza, veći Kanađani od Kanađanina, veći Australijanci od Australijanci i tako dalje, znači svi bi da budu samo da ne budu to što jesu. I moguće da to bude neki put malo iritantna stvar. Ali to je možda i trenutak kada čovjek ode, stabilizuje se, sredi se iz ovog kovitlaca, pa kaže šta ja mogu sad uradim dobro i za svoju otadžbinu. Ali pre neki dan mi se desio jedan zanimljiv slučaj da su ljudi počeli da pričaju o velelepnim zgradama u Madridu. A meni pade na pamet odmah Rim, a odmah London, a odmah sve to. I ja ih pitam, onako malo šaljivo, ali veoma ozbiljno, rekao, da li ste vidjeli one silne kosti i krv u temeljima dole? Da li ste vidjeli onoliku krv? Oni kažu ne. Sve su to bile lepe zgrade. Ja kažem, trebali ste gledati ovako malo niže. Rekao, u temeljima je mnogo krvi. Rekao, ima puno lobanja, puno ljudskih kostiju i to. Oni onako gledaju, pa sad ćute. Ja kažem, znate šta, da bi sagradili sve te palate, bilo je klanje, otimanje, ne hiljade, nego miliona, stotina miliona ljudi širom planete. Da bi ti tako nešto kao izgradio. Znači, ovdje je jedan trenutak kad se mi potpuno budimo, osvešćujemo da to čemu se divimo u stvari je krvavo i mnogo krvavo, mnogo teško. Kad mi vidimo da su samo za izgradnju svih tih palata, eto, naprimjer, kad pogledate nešto, Sjedinjene Američke Države, samo koliko imaju stanovnika, nema ni 10%, troše 50% prirodnih resursa. Zamislite, jedna država sa tih, neka bude 200-300 miliona stanovnika. 300 miliona, da, neka bude 300, neka bude, znači, eto, 5% stanovništva, troši 50% prirodnih resursa. Zamislite, kataklizma. A zamislite, Evropska unija, opet sa Australijom, kaže, to je nekih 15%, možda 15% stanovništva, i nema. Nema, to je već 10. Da, nema ništa, da. Znači, oni troše 75% svetskih resursa. Znači, jedan sistem razmišljanja, trošenja, organizovanja države je potpuno neprirodan, potpuno nefunkcionalan i on je parazitski, konkvistadorski. Dođem, plevim sve što mogu i direktno idem u uništenje. Ajmo da stvorimo nešto.
Mi u tom smislu ne možemo da se boriti. Pazite, mi nemamo ni izbliza na svoj savjesti takve terete kako ima Zapad. Tako je. Znači, ko je izmislio otkrivanje drugih kontinenta, porobljavanje naroda, trgovinu robljem, ko je nasilno prekrštavao narode, ko je počeo 2 svjetska rata, ko je izmislio inkviziciju, ko je izmislio koncentracione logore da se ljudi dave u gasnim komorama, ko je počeo 2 svjetska rata, ko je bacio atomske bombe na građane nedužne kad je rat već bio završen. Pa nismo mi ništa toga uradili. Znači, Zapad je to uradio. Međutim, Zapad svojim stalnim nastupom sa neke pozicije moralne superiornosti, on nikad ne kažu, ja sam vojnički, ja ću te zdrobim ako ti to ne uradiš. I on kaže, ne, ja štitim demokratiju, ne, ja štitim ljudska prava, ne, Mi ne smemo da uđemo u tu dinamiku. Mi moramo da budemo svesni sebe i da budemo svesni svojih nedostataka, ali i svojih vrlina. I da ne dozvolimo da nas neko tek tako vuče za nos, samo zato što ima više para od nas. No, sasvim bi drugačije bilo, jer jeste tačno da je vojna moć predominantna za poziciju. Pa što nismo pobedili u Vijetnamu kad je to predominantno? Zašto je Vijetnam teo se boriti? Tako je. Mislim, meni je sad žao što moram ovo da pričam, ja znam da te neki ljudi iritira, ali to je Ne, ali da nema Rusije, sada bi već prisustvovali razrešenju dominacije punog spektra. Dominacija punog spektra je zaustavljena zahvaljujući ruskoj vojnoj moći i ne možemo podceniti vojnu. Da smo mi imali vojnu moć za odvraćanje napada od 20-30 država. Ne, ali šta je presudno? Mi nemamo sada vojni ruke. Duhovno je superiorno odnosno materijalno. To je tačno, to je ovo slovim, govorim Boga u sebi, pokazujem. To je ono što jeste tačno. To bi bilo superiorno, zato su Srbi dobijali sve. To jeste superiorno, zato nas još nisu slomili. Gde su sada Srbi? Pa da li vi mislite okupljamo. Da li vi mislite da smo mi vojnički pobedili NATO pakt? Da li vi mislite da mi možemo se odupremo njihovim tim, kako ih oni zovu, velikim kompanijama i ne znam nešto? To je pljačka, to je otimanje, to je rat. Možemo. Potrebno je, pazite, potrebno je nekoliko stvari za koje ne treba oružje. Izbaciti televizor iz kuće kao revolucionarni čin. Pod 2, ne ulaziti u njihove megamarkete, ne kupovati ništa od njih, pokrenuti domaću proizvodnju, nositi opanke, nositi ono što naš čovjek proizvede, zahtevati da se kod nas proizvode, nemamo više poverenja u materijale, ni odakle. Znači, moramo imati našu proizvodnju, naše tkanje, naše srpsko platno, naše posuđe, mi nemamo više staklo naše, nemamo naše posuđe, nemamo nijedan naš proizvod. I sve su nam ukinuli. Turska je strateški partner. Zašto su Emirati strateški partner? Pogledamo šta se radi sa takozvanim Beogradom na vodi, koji je središte, centar i simbol oslobođenja od Turaka. Evo, slušalac telefonski pita da li ste primetili ceo grad je preplavljen bilbordima koji pozivaju na advent u Zagrebu. Znači, po čijom smo mi okupacijom? Da li mi znamo koji su ti hrvatski tajkuni, hrvatski uticaj, katolički uticaj, kako je to zaista moguće? Sve turbe, ja čak nisam rekao da mi nismo... Nije nama lako. Naravno da nije lako. Ljudi potpadaju po to. A čak i mi da ne potpadnemo, jer mi ne možemo da potpadnemo, generacije starih ljudi koji su odgajane u onom duhu komunističkom, oni neprekidno, oni svi veruju u Vučića. Kaže, ako nam je, to je rečenica opšta, neka nam je smanjio penzije, pa treba državi, treba da se izdvori. To je njihova reakcija. Znači, to je strašno. To je pravo, i oni imaju pravo na svoju reakciju, vi imate na svoju, ja na svoju, svako ima pravo na svoju reakciju. Meni je to jasno, ali ova reakcija je usmerena putem kontrole uma. Znači, nekoliko stvari tu treba po meni uraditi. Neophodno je tužiti ovo što se zove državom Srbijom za kontrolu uma i psihološke operacije ispiranja mozga koje sprovodi na stanovništvom, a koje je javno deklarisala kao rečenicu morate da promenite svest. Da. Jel mogu ja da se uključim prelep jedan trenutak? Izvolite, prelep trenutak. Prelep trenutak za ofanzivu srpskih odbrambenih snaga. Jel može? Može. Hrastolikih snaga. Znači ovako, imamo pitanje svesti. Šta je svest? Jedinstvena celina, skladno ili savršeno uklopljenih svih delova u jednu jedinstvenu celinu. Imamo nesvest. Negacija celine, negacija života, sukob delova i tako dalje. Najčešće priču o svesti započinju oni koji su genetski veoma slični nama.
na primjer, veoma često ide iz nemačke administracije, na primjer ono što sam mogao kroz medije da vidim. Kad vidite priču o lužičkim Srbima, odnosno Srbima, baltičkim Srbima koji su živjeli tamo, mislim, mene je to nekako tako uvek dodirivalo kroz sve ove godine, čitanje te istorije, kako su ih 1168. i 1169. godine nekako slomili, a onda na tenane krckali tokom par vekova. To što je prešlo u neku drugu veru, to što je pobijeno i tako dalje. Ostalo to malo Srba tu po Nemačkoj. I sad, niko od nas nije to učio, svi smo morali to da otkrivamo naknadno. Ja sam pročitao te 3 hronike katoličkih misionara, odnosno krstaških vojski koje su osvojile Rujan ili Rügen, tamo ta Svetu goru Srba u Nemačkoj. Isti propagandni rad bio pre 1000 godina, kao i sad. Isti oblici ratovanja, samo se sve usavršavalo. Znači, oni koji su genetski veoma slični nama, prešli su u drugu, ajde nazovimo, veru, što, mislim, sve to bilo prisilno. Znači, gde je došlo do inverzije svesti i oni su sad neko drugi, zahtevaju od nas da mi budemo nešto drugo. Ne, nije to potrebno. To je potpuna izdaja života. Iskreno, ja bi svakom od slušalaca rekao, ne brinite se vi za Haški sud. Brinite se za Božji sud. Haški sud proći će veoma brzo, to nestaje negde. Ali ovo će da traje i pitaće zašto ste izveli toliko života? Za koliko para? Malo, puno. I tako dalje. Ne, ali žalosno je ono što je najgore. Nije čak ni ništa od ovog što se radi u Srbiji, jer vi gledate kako se Srbija u stvari, ona prestaje da bude država srpskog naroda, ona to više nije. Ona se pretvara u islamsku džamahiriju. I to je sasvim jasno. I to se može prepoznati u svemu što se dešava u Srbiji. To pretvaranje je u toku. Vi imate strateškog partnera, Arapske Emirate, imate sada njihove zadužbine koje niču. Sve to dolazi na svoje. Srbi se iseljavaju iz Srbije, ne znaju šta je Srbija, ne znaju šta su Srbi i ne žele da budu Srbi jer je to jedan upravo ovako veoma zahtevan oblik postojanja. I to je komplikovano da on korespondira sa duhom onoga što je sad dominantni duh koji je globalizam uveo. On jednostavno ne pripada. I sada gledala sam pre 2 dana film Quentina Tarantina, ovo je njegov poslednji Hateful Eight. Kako bi to preveli? Nije lako prevesti, ali možda 8 gnevnih ljudi ili mrzitelja, tako nekako. A taj film, zanimljivo, govori o periodu posle građanskog rata i neverovatna količina nasilja je prisutna u tom filmu. Ali to što su ti ljudi od krvi i mesa, što su ljudi sa svojim, bez obzira što su u tom smislu usmereni ka odbrani nečega, rasizam je još uvek prisutan, Samuel Jackson igra naravno jednu od glavnih uloga, velika je količina, kažem, nasilja, veoma je zanimljiv urađen film, ali to što vi vidite te ljude koji mogu i da budu u tom stanju, to je stanje koje odudara od ovog u što novi svetski poredak pretvara ljude koji više nisu ne vitezovi, nego nisu ljudi, gube ljudska svojstva, gube sposobnost da budu ljudi. To je ono što mi se čini da je taj film izuzetno dobro prikazao na jednom, mislim, Tarantino je radio na 70 mm, znači vratio se potpuno starom načinu snimanja filma, u onom smislu u kome su rađeni spektakli. I meni se taj film dopao, iako ja ne podnosim uopšte nasilje u filmovima, jednostavno ne želim to da gledam, to me uopšte nikako. Filmovi Tarantina su uglavnom puni nasilja, uglavnom. Ali meni to ovoga puta, ta pojava tih ljudi koji su, nema više onoga, znate, stalno vas ubeđuju, ćuti, ne govori, budi politički korektan, saobrazi se, konformiši se, pričaj na određeni način. To je toliko, da li će čovečanstvo zaista da pristane na to?
Pa neko hoće. I evo, ovih 100 evraši ili manje. Ne, to je Oni će, poražavajući. znači, uopšte nećemo da pričamo, znači, to je već bedno. To znači kraj. klopka. Ali imajmo slobodu. Imajmo slobodu. Ovo je trenutak za vitezove. Stvarno za vitezove. Hoću da budete prenapokon, ljudi. Ajmo da budemo vitezove. Ja ne znam šta da kažem, mislim, jednostavno, ovo je trenutak, gledamo, postoji izazov ispred nas. Kako da ga rešimo? Pa uključimo naše vijuge. Kome je lepo? Lepo mu je, ne znam šta sad, ne možeš na silu da ga teraš, ni da ga vučeš, ni da ga guraš. Ali, mi koji mislimo da treba drugačije, ajmo zajedno. Ajmo zajedno. Ja vidim ovog čoveka prvi put i rekao bi, on je moj brat i ja vam kažem, moj dom je tvoj dom, super, idemo zajedno. Znaš, Biljana već s tobom da... Sada, Aleksandar Vuksanović je zaista vitez posebnog kova. Da se podsjetimo da ste sprečili televiziju, državnu televiziju Španije da predstavi dešavanja u logorskom sistemu NDH kao stradanje Jevreja i Roma i da ne spomene uopšte Srbe. Pa da se podsjetimo, to ste vi zaustavili. To je bio skandal, to je stvarno bio skandal. Znate čemu se radi? Taj primjer je dobar zato što je učestvovalo više ljudi u njemu, nisam ja to sam uradio. Ideja je došla od Andreja Fajgelja iz Novog Sada. On me je kontaktirao i predložio da nešto uradimo zajedno i krenuli smo i na kraju smo uspeli. Znači, u toj emisiji Španske državne televizije dokumentarni program o Maksu Luburiću, značajan deo, naravno, je posvećen Jasenovcu i kao žrtve Jasenovca se pominju svi osim Srba. Znači, Cigani, Jevreji, komunisti, antikomunisti, ne znam tamo koga su sve nabrali, Marsovci. Hrvati, komunisti. Pa verovatno, da ne seća s njim biti, uglavnom Srba nema. I pokrenuta je ta akcija, stvarno smo radili žestoko jedno mesec i po dana, koordinirano, i na kraju smo doživjeli da se u istom tom programu, posle 2 meseca, ne znači koliko, Španska državna televizija izvine zbog nepominjanja srpskih žrtava logora Jasenovac. I to može da se vidi na YouTube-u, istitlovano, lepo na srpski, znači mogu svi koji su zainteresovani da pročitaju. Ja mislim da to pokazuje vrlo plastično, ovako i vrlo ilustrativno, da nije ništa nemoguće. Kad pogledate vi, ajde izmilim izvinjenje od BBC-a, pa mnogo je teško, ajde neću ni da pokušavam, to je nemoguće. Ne, nije nemoguće. Nije nemoguće, ali to je ovo što ja pričam, gospođo Đorđević, nema nikakve dileme da mi delimo dijagnozu. Mislim, ja se slažem sve što ste vi rekli, meni se to mi ne priča, to što ja znam šta vi mislite, vi znate šta ja mislim i to u redu, a šta sad treba nešto uraditi? Eto, vidite, primer, znači jedna državna televizija, jedne zapadne zemlje, jedne zemlje članice Evropske unije, jedne zemlje članice NATO pakta, jedna zemlje čiji je državljanin bio na čelu NATO pakta kada su nas bombardovali itd. Znači ne postoji ni jedan osnov po kome smo mi u principu mogli da mislimo da postoje velike šanse da se oni nama izvinu. Znači, u početku to je moglo da izgleda kao utopija. Pa vidite, nije utopija bilo. Znači, to je ta poruka koju ja hoću prenesiti. Vi ste dakle uradili, prvo ste zaustavili u jednoj katoličkoj zemlji koja je pod jakim uticajem Vatikana, a Vatikan prikriva istinu o Jasenovcu jer je on njegov inspirator, on je njegov hranitelj, njegov zapravo zaštitni znak. I vi ste uspeli to da uradite u Španiji. To je u stvari veliki podvig. Vi ste se suočili sa ambasadorima u Srbije, u Španiji, u Madridu, koji su bili nezainteresovani za pokretanje bilo koje teme koja je jasno mogla da otvori pitanje laži koje su plasirane o Srbima tokom 90. godine i nakon toga, jer je plan u stvari dugoročan, kako vidimo, i u stvari proteže se kroz nekoliko vekova. Vi ste uspeli da organizujete prvu konferenciju na španskom jeziku koja se bavila istinom o Srebrenici i da pritom dovedete ugledne pravnike iz brojnih zemalja. Ne vidim zašto ne bi trebalo pričamo o Srebrenici. Pa mi smo prvi zainteresovani pričamo o tome. Srebrenica je tada, u vreme kad ste vi to uradili, bila takva tabu tema da otprilike... Pa naravno, pa tad se i radi. To je bilo sjajno. Pa tada i treba da se radi, naravno. Pa i opet dobar primjer saradnje sa
ovim istorijskom projektom Srebrenica Stefana Karganovića. Znači, ja sam znao ljude, znao sam da su ljudi raspoloženi da učestvuju na tome, ali mi je bilo bitno da na tome učestvuje Stefan Karganović takođe, koji je prošlo najviše radio od svih nas da se priča o Srebrenici. I osim toga, prednost, stvari same nekad dođe na svoje mesto, pogađa se još jedan vrlo bitan detalj, da Stefan Karganović tečno govori španski. Između ostalog. Znate šta to znači? To znači da to izuzetno olakšava komunikaciju tamo sa ljudima koji su bili prisutni. Ja sam njemu to predložio, s njim on insistira o tome kako je on Amerikanac i dobro, to vidite, on je prihvatio tu priču za koju izgledalo da je jako teško izvodio, kaže ajde to probamo da uradimo. I trajalo tu malo, bilo tu povuci, potegni problema i tako dalje, nađi salu, nema sale, skupa, jer, mislim, tekući problemi, ali se uradilo. Znači, još nešto hoću kažem. I ja to stalno pričam, sad ispak hvalim sam sebe, žao mi je, ali... Ne, ovo nije hvaljenje samo... Nismo mi tamo bili u nekom bunkeru, gde nikoga nije bilo i da nas niko nije ni vidio ni čuo. To je jedan kulturni centar u Madridu, možda i najvažniji. U sali pored nas je bio tada vodeći grčki opozicioni političar Aleksis Tsipras, koji je držao konferenciju. Razumete? Na njegovoj konferenciji su bila 3 španska bivša ministra, bila je neka druga ekipa, naravno, oni nisu došli na Srebrenicu, ali naša sala je bila puna. I mi smo tu pričali. Jeste nemoguće doći do medija. Jeste, ja kad sam se pripremali za tu konferenciju, ja sam bio na 4 radio programa sa nacionalnom frekvencijom u Španiji. Od toga 2 puta na španskom državnom radiju. Na španskom državnom... Da li ste u Srbiji mogli da dođete na RTS i da govorite o tome? Da li ste bili? Pa ne, nisam pokušavao. Da li je postojalo interesovanje za to? Ma ne, pa sam napisao 2000. godine, sam objavio sa 2 čoveka Španca knjigu o Kosovu i onda su neki ljudi tu pokušali kao da se ta knjiga objavi ovde o invaziji na Kosovu, o ratu, o agresiji na Kosovu. I onda su neki ljudi tu meni predlagali kao, pa daj da objavimo to i na srpskom, to je lepo, to je ono. To ovako na prijateljskom nekom njovu smo pričali. I kad smo malo samo zagrebali, da pokušamo to da uradimo, ja sam vidio to Sizifov posao. Ja sam rekao, pa neću to s krajnjoj liniji, ja radim sve na španskom i nastavit ću radim na španskom, nema veze. Nema, pa nas su posle tekom, pitajte Karganovića, on to prati više od mene. Ja nisam teo da mi to ne odlači energiju. To malo medija što je prokomentarisalo u Srbiji tu konferenciju našu u Španiji, pa znate kakvim su nas imenima nazivali bolesnicima, duševnim bolesnicima, zločincima, pa kao da sam ja nekoga ubio, kao da sam ja pucao nekoga. A zašto ja ne bi sam pričao u Srbiji? Ja sam mogu da kažem da je Tesla bio ludak. Neće izlaziti nikakav skandal. Mogu da uzmem Einsteinovu teoriju, ne znam, relativiteta, da kažem, da je osporim. Neće. Mogu da osporim Darwinovu teoriju. Mogu da kažem da je Papa... Možete da se priključite sada veoma popularnom potezu globalista dokazivanja da je Zemlja ravna ploča. Pa ne, ali zašto, ako sve mogu, ako su sve teme otvorene, zašto nije otvorena tema o Srebrenici? Kad mi tamo ne znamo ni ko je ubijao, ni koliko ljudi ubijeno, niti ko je izdao naređenje da se ubijaju, niti ko je izbrojao žrtve, jer su u svim presudama ljudi koji su osuđeni za zločin u Srebrenici, pominju se različiti brojevi žrtava, a nijedan nije 8372, ne znamo ono što je najvažnije, ko identifikuje žrtve, to jest znamo, ali ti koji identifikuju žrtve ne mogu ni na koji način da imaju naše poverenje. Znači, bili su turski forenzičari u pitanju, našim forenzičarima je bilo zabranjeno u što je zločina. Mislim, meni je stvarno žao svih nevinih ljudi koji su stradali, bili oni muslimani, Srbi, Turci, Kinezi i Meksikanci, stvarno mi je žao svih nevinih ljudi i na prvom mestu mi je žao tih nesrećnih muslimana iz Bosne koji dozvoljavaju da ta tema Srebrenica i dalje bude manipulisana i da stvara i dalje nove rane. I da stvara nove rane, umesto da se zločinci pošteno otkriju, da se osude i da se spere ta krv, to zlo koje je bačeno među narode. Nego sam bacili tu kosku da se glođimo narednih 100 godina. Ne, oni to nisu nekako nama bacili. To je bilo neophodno za njihov džihad koji oni sprovode, jer u stvari CIA, preko CIA Pentagona, preko Vašingtona i obaveštenih službi se formatizovao, obučio i u borbu stavio takozvani američki džihad, odnosno muslimani koji su
pripadnici tog radikalnog fanatičnog islama. Znamo da su i Al-Qaida i podružnice Al-Nusra Front i sadašnji ISIL, u stvari kreacija obaveštenih službi Zapada. To je veoma dobro dokumentovano. I sada šta se pojavljuje, što naš narod naravno ne zna, jer nema gde da čuje, jer naš narod ne može da čuje da na Srebreničkom procesu, na procesu suđenja u Hagu pre 2 nedelje telohranitelj Alije Izetbegovića rekao da su Markale izrežirane. Vi to niste mogli da pročitate ni u jednim novinama, osim u Novostima. A da nije Novosti, ljudi to ne bi znali. Kao što ne znaju da je sada sve više ljudima na zapadu potpuno jasno da se ova igra veoma precizno vodi i da takozvani, i sve je više knjiga koje precizno navode koliko je mudžahedina, boraca u Afganistanu, pripadnika Al-Qaide, bilo ih je do 20.000, bilo dovedeno u Bosnu preko Hrvatske, kroz takozvani hrvatski cevovod i stavljeno u službu muslimanske takozvane armije. Ali nažalost, posle toliko godina, ne kako se pojeo Vuk Magarca. Ne, nije pojeo Vuk Magarca, vreme je da mi to sve stavimo na dnevni red. Mi smo to morali od početka, nikad nije kasno, ali mi moramo od početka trebalo to da radimo. Mi smo stavljali, znači, ovo je bilo izuzetno dragoceno, jer je Edward Herman, jedan divan, možda najdivniji čovek na planeti, ali naučnik prvog reda, koji je strogo metodološki opredeljen i koji zna na koji način se sprovode operacije od strane službi i na koji način funkcioniše operacije porobljavanja, uništavanja naroda i država. Edward Herman je pokrenuo osnovao istraživačku grupu koja je odmah krenula u analizu ovoga šta se dešavalo. I ja sam na Radio Beogradu 2 u svojoj emisiji Atlantis, čim je to počelo da se dešava, predstavljala i u razgovorima sa Edwardom Hermanom govorila o Srebrenici. Ona je postala zabranjena tema nešto kasnije, onog trenutka kada je postala, kako to kaže gospodin Stefan Karganović, službena laž epohe od najvećeg značaja, jer je potrebna, neophodna za ovu operaciju koja se sad sprovodi na Bliskom istoku. Mi zaista živimo, još smo mi, možemo reći, dobro prošli. Pogledajmo šta se dogodilo sa Irakom. 1.400.000 ljudi koje je pobijeno u tom ratu, od čega najmanje 500.000 dece. Pogledajmo šta se dešava 5 godina u Siriji, u kojoj se svakodnevno strada. Pogledajmo što je pretvorena Libija. Pogledajmo šta se dešava u okolnim državama. Ali imamo jedan fenomen da svi zatvaraju oči pred dokumentima koji su dostupni javnosti, koji govore da je na delu stvaranje velikog Izraela, sklanjanja populacije islamske sa naftnih puteva, naftnih polja, sve to će prisvojiti globalisti i to uopšte je veoma politički nekorektno govoriti. I sa druge strane, unošenje, znači davanje i pretvaranje, kraj Evrope, kraj belog čoveka u Evropi, kraj Evropa... Da li se to o tome govori u Španiji? Pa govori se, ali površno. Zato što oni, verujte mi, tamo se zarađuje malo više, ali mnogi drugi parametri su vrlo slični. Stopa nezaposlenosti je iste kao ovde, vrlo slična, 23-4%. Ljude u suštini ništa ne interesuje, kao što i nas Srbe ovde ništa ne interesuje. Bez želje da bilo koga uvredi, veliko većinu ljudi ništa ne interesuje, osim fudbala i realitija, a to isto postoji i tamo. Ljudi znaju da postoje neke te globalne igre, da neko hoće da otme nekome neke prirodne resurse, ali Rusi su komunisti, pa dobro, oni su pravili velika zla, tako to je sve vrlo površno. Sve je to vrlo površno. Znači, postoje elite koje sprovode politiku, a masa ljudi u suštini nije zainteresovana. Naš problem je što smo mi na vetrometini, naš problem je što smo mi u 20. veku imali ogromne demografske žrtve, naš problem je što mi sad imamo strahovito veliki demografski problem je što smo ekonomski okupirani, problem je što smo okupirani duhovno od strane takozvanih slobodnih medija i naročito nevladinog sektora.
i problem je što ja razumem ljudi koji 20 godina žive od 50 ili 100 eura mesečno da se umore i da kažu ja ne mogu više da izdržim. Ja to razumem. Kao što razumem majke čije su deca ubijene u Srebrenici. Sve to razumem. I ne opravdavam ni jedan zločin, niti zločinca. I ako je Srbin, ja sam prvi za to, neka bude još strožnije kažnjen od drugih, zato što je izbrukao jedan veliki narod. Da, ali to nije sva priča. Jer postoji Naser Orić, jer postoje 3000, ne znam koliko Srba koji su ubijeni na najsvirepiji način pre pada Srebrenice. Postoje činjenica da je Srebrenica bila navodno demilitarizovana i zaštićena zona, a oni samo na zapadu samo priča da Srebrenica je bila zaštićena zona, ali ista ta rezolucija Ujedinjenih nacija proglašava Srebrenicu zaštićenom i demilitarizovanom zonom. Pa to znači, šta to znači? To znači da mogu da postoje međunarodne oružane snage i da može eventualno da postoji neka lokalna milicija. Nije postojala milicija, nego su postojale naoružane horde Nasera Orića, koje su izlazile noći iz tog grada, ubijale Srbe po selima okolo i onda se vraćale unutra. Glave i naravno, i pekli ih na ražnju. I pekli ih na ražnju. I onda se vraćali u Srebrenicu gde su ih štitili plavi šlemovi. Gospodo, ja cenim vaše žrtve. Stvarno ih cenim. Najiskrenije ih cenim i najiskrenije ih žalim. Ali verujte mi da imam isto pravo da žalim i svoje žrtve. Srbi iz Bosne, Srbi iz Podrinja su u Drugom svetskom ratu jezivo stradali, u ovom ratu su jezivo stradali, ja to nikada neću zaboraviti. I moje pravo da pričam o njima i moje pravo da se borim, da se istina i sećanje na te ljude sačuva. To je izuzetno značajno. Evo, upravo ste i na neki način odgovorili slušateljki Slavici Ivković, koja kaže kada čoveka dovedete do ivice egzistencije, do bede, gladi, izbacujete ih iz stanova, plenite imovinu, gazite dostojanstvo, čoveku praznog stomaka jedina je misao kako da prehrani porodicu i preživi. To je sada jedan... Imam ja malo vreme da objasnim, izvijem se što prekrijem, ne bih želeo. Znate šta, vrlo je bitno shvatiti ovo što sam malo pre rekao da je situacija ista. U Španiji je počela velika ekonomska kriza 2008. godine zato što je cela španska industrija bila bazirana na izgradnji stanova. Bilo je godina kada je u Španiji izgrađeno više stanova nego u Engleskoj, u Nemačkoj i u Francuskoj zajedno. Cela Španija je dovde u hipotekarnim kreditima. Nemam mnogo vremena, znam da ne mogu to da razrađujem mnogo, ali hoću da kažem da je od 2008. godine do danas više stotina hiljada ljudi u Španiji izbačeno na ulicu zato što nisu mogli da plaćaju hipotekarne kredite. Hipotekarni kredit u Španiji je sledeći. Kad plaćaš i prestaneš da plaćaš, sve ono što si od tad platio gubiš stan, a dug ti ostaje. Sve što si platio gubiš stan, a dug ti ostaje. Zbog toga je došlo do hiljada i hiljada samoubistava. O tome se ni tamo ne priča. Godišnje između 3 i 4 hiljada ljudi u Španiji izvrši samoubistvo. Ne znam, ne može da se kvantifikuje koliko se ubilo zbog toga što je izbačeno iz stana, ali tvrdim da se radi uvek o stotinama. Najskandalozniji, najsramniji, najneljudskiji primer je bio jedna gospođa koja je sa 50, ne znam koliko godina starosti, invalid u invalidskim kolicima, nije više mogla da plaća svoj stan, htjeli su da izbace i ta jadna žena, to jadno ljudsko biće je sa sve kolicima uspelo da skoči preko terase i se ubije. Zamislite kolika je količina nezadovoljstva. Ja uvažavam gospođu Ivković i njeno mišljenje. Ja nisam ništa rekao što bi nju trebalo direktno da pogodi, samo želim da kažem da priča nije crna Srbija i bela svet. Ne, ceo svet je u nekim sivim tonovima. Od svetlo-sivog do tamno-sivog. Znači, nemojmo da idealizujemo. Da li je došlo do bilo kakvog udruživanja ljudi kako bi zaustavili izbacivanje makoga iz ulice? Posledica tog udruživanja je rezultat na ovim izborima. Znači, došli su univerzitetski profesori, mladi ljudi koji su uspeli da pokrenu ljude i dobili su 70 ili 69 mesta u poslaničkoj skupštini. To je onih 40 koje je spavalo na ulici. Ovo me zanima. Meni je jasno, jedina šansa protiv globalista koji su izuzetno dobro organizovani, izuzetno disciplinovani. Pročitajte Ivo Andrića, to je sve tamo napisano, Driniću prija. Ja sam nešto sprekam. Ne, pitanje je moje drugo, posle ćete reći za Ivo Andrića, ovo hoću da vas pitam. Znači, globalisti su jako dobro organizovani, oni su se ujedinili nakon Rockefeller, Rothschild,
borbe koje su uzrokovale... Ali sad ćemo i mi da se ujedinimo. Pa šta? To je. Znači, a nas su naučili, mi smo jedni drugima neprijatelji, čovek je čoveku vuk, budi uspešniji od drugog, daj, pobedi. I to je u stvari... Pa mi nemamo svesto zajedništvo. A zašto? Pazimo, šta radi pobednik u svim našim sukobima? On dobija mogućnost da učestvuje u njihovom globalnom sistemu i poretku na nekom određenom mestu višem od nas. Znači, svi u ovoj igri gubimo. Jedina šansa čovečanstva je da se ujedini protiv onih koji rade, a to su tamni koridori moći. Znači, mi smo u obavezi da pobedimo Rockefellere, Rothschilde, Gatesa, Soroša, to društvo. To je nama neprijatelj. Da, ali ja ne mogu da sredim stanje u ulici, čak i stanje u zgradi, dok ne sredim stanje u svojoj sopstvenoj kući. Na tu temu, malo sam počeo pričam, to je Ivo Andrić lepo rekao, na Driniću prija. Neću umeti da citiram, ali prepričat ću. Znači, ti koji su tirani, oni su jaki, oni su moćni, ali su osuđeni da rade po strogo predviđenom planu. A naša snaga, to ono što oni nemaju, je improvizacija. Sloboda. Naša snaga je sloboda. Naša snaga je snaga duha, jer to ne može se kupi. Ne vredi mu koliko god ima para ako se duh ne prodaje. A to je ono što im treba. I to što ja vam pričam, zašto oni nas lome? Jesu oni nas pobedili vojni? Kažu da jesu. Vojno. Pobedili su ekonomski. Pobedili su nas sa ovim nevladinim organizacijama. Uvek su nas pobedili. Pa što nas onda teraju da potpišemo da je Kosovo njihovo? Kad su nas već pobedili? Ne. Znači da nas nisu pobedili. Samo treba biti svestan, jeste teško, zato nas i muče da živimo od 50 € mesečno, zato što nas nisu pobedili. Sada mene zanima ovo, Ivane, a tu bih voljela da čujem tvoje mišljenje. Moramo nešto da uradimo u ovom smislu i to moramo da uradimo odmah. Odmah. Vitezovi, svetlosti, inforatnici, saditelji hrastova, mora da se pokrene, da taj pokret životvoran počne da deluje u Srbiji. Što znači pojavljenje našeg platna, naše obuće, naše odeće. Ne smemo da uopšte više kupujemo strane proizvode jer su oni otrovni. Primer Španije, izvijem se što sprekijam. Svi znaju Zara. Zara je simbol Španije, što prave garderobu, evo ovdje ih ima po Knez Mihajlovi. Zara je svetska imperija. Znate koliko se košulja ili bilo kog drugog dela garderobe šije u Španiji za Zaru? 0. N-U-L-A. Zara ima u Španiji preko 100.000 radnih mesta. Sve su prodavačice ili prodavci, jel? I mali deo su neki menadžeri kao Strategic, prodavanje magle, jel? Ali ne radi se. Trebamo da shvatimo da nije ekonomski model promenjen samo u Srbiji, promenjen i u Evropi. Ja vam tvrdim, eto, u Španiji, koja sa svim svojim slabostima još uvek daleko ispred nas, ne širi se, ne radi se, ne pravi se ništa. Sve se kupuje iz Kine. To je razlog zašto gomila ljudi ostaje bez posla. Jer više ekonomski proizvodni model je promenjen. A kako je stanje sa poljoprivredom u Španiji? Španija je poljoprivredno mnogo jaka zemlja, ali... GMO je uspeo da prodre u Španiju. Da, uspeo je, ali u Španiji poljoprivrednik još uvijek uspeva da živi zahvaljujući subvencijama. Ne zahvaljujući tome što je tržište ne znam koliko spremno da apsorbuje sve to što poljoprivrednik može. Znači, poljoprivreda je jedan veliki problem svugde u svetu. Ja znam da naši seljaci žive teško, ja imam priliku da popričam i znam da se živi teško, ne treba niko da mi to prebacuje. Ali, imam, evo, 2 sela u Mačvi, jedno pored drugog. Jedno imaju svog čoveka, nakupca, koji kupi sve maline iz sela i donosi ovdje i prodaje. I sad ovaj kao, pa dobro, on nam zakida malo, ali nam se oslobađa velikog posla. Drugo selo, 15 km od njih, kaže, priča mi čovjek, 40 godina, bistar, inteligentan, pun snaga je, vredan. Kaže, pa mi ne možemo ništa dobro. Pa kako ne možete, vi ste 105 km od Beograda, imate tu veliko tržište, imate Sremsku Mitrovicu. Ma, kaže, ne možemo dok ja posadjem, dok okopam, dok pozalijem, dok poberem, dok odem do Beograda da prodajem. Pa stani, rekao, dogovorite se, bre čoveče, daj i ti zalivaj, ovaj će da bere, ovaj treći nek prodaje. A pa kaže, ne možemo, nema kod nas dogovora. Kad nema dogovora, gospodo, to je... Nećemo više dalje. To je... Ovako. Izvolite. Evo, da bi ja samo nešto tu rekao.
Koji se kvalitet traži od nas? To je pitanje. Malo pre si Biljana spomenula razne ljude koji su na čelu tih multinacionalnih kompanija i koji upravljaju tim ekonomskim silama na planeti. Ali mi se ne borimo protiv njih, mi se borimo za njih. Da i oni postanu napokon ljudi. Čovečni, dobri. Ali zato svako od nas gradi svoj stožer, svoje središte veoma jasno u sistemu vrednosti. Nisu uopšte svi ti ljudi bitni i bolji od nekog čobanina u Gajtanu ili na bilo kojoj planini. Sve su to ljudi. Ali ti koji imaju ekonomsku moć imaju veliku odgovornost za planetu. Da li će da unište ili će nešto dobro da stvore. Ja bih voleo da osete svoju izvornu suštinu i da pomognu svima. Stvarno bi to voleo. Ali također znam da ukoliko kupujem njihove proizvode i ukoliko se plašim, ukoliko me potkupljuju za neke tako bezvezne stvari, ja sa svojim strahom samo hranim tu aždaju tog duha zla, tog duha uništenja. Dugo sam razmišljao na tu temu. Dugo sam stvarno razmišljao na tu temu i pre nekih 10-15 godina pokrenuo sam akciju obeležimo zemlju hrastovim sadnicama. Odnosno zasadimo jedno drvo. I veoma često su se javljali veoma čudni, htio sam da kažem glupi odgovori, tako, ljudi koji su izbjegavali da zasade jedno drvo. Meni nije problem da zasadim ne jedno, nego stotine, hiljade i tako dalje. Nije nikakav problem. Ali znači, mi smo gladni. I sa tim gladni su mi se popeli jedno vreme na glavu, pa sam rekao, ako ste gladni, trčite kući, pojedite to prase koje imate, pa se vratite onda, dođete. Drugi su uvijek imali neka preča posla, ali su se žalili. Sam rekao, u redu, vi završavate vaša preča posla i tako dalje. Treći su već nalazili neke specijalne izgovore. I onda sam ja prestao da se bavim drugima, bavim se sobom. Bavim se svojom ljubavlju, i bavim se svojom ljubavlju, i bavim se svojom ljubavlju, koja jeste i ja, i moja porodica, i moj rod, ili moj narod, i moja planeta, i moj svemir. Sutra, evo, u okolini Niša, bit će akcija sađenja hrastova. Vodi je moj drug Goran. I da li znate šta se dešava kad vi pozovete ljude i svako će da gleda sad, da razmišlja, da procenjuje sebe, da li može, da li ne može, da li hoće, da li neće, ima ovo, ima ono i tako dalje. Ali oplodni čin, ja radim nešto na sveopšte dobro, je nivo svesti, nivo prirodoljublja i čovekoljublja. Koliko je to jednostavno, znači, ne pričam, u trenutku sam se malo preuplašio, ovo samo pravim malu digresiju, da ćeš da mi kažeš, Ivane, daj neko rešenje za planetu Zemlju. O Bože, ne znam, ja se trudim da preživim i da se snađem u svim ovim uslovima i tako dalje. Ali sam shvatio da početak uvek mora da bude jako lep i plemenit. I zbog toga sam izabrao sađenje jednog drveta kao čin, kao oplodni čin, kao stvaralački čin, kao čin našeg poimanja da je život jedno jedinstvo i da mi nešto moramo da radimo što je dobro. I Ivane, ti si do sada zasadio oko 10.000 hrastova, ili možda više. Ma, ko bi znao više i šta je i kako je. Evo samo u ovoj godini smo zasadili oko 1.000, sprema se još puno i tako dalje i svi rade. I opet je u studiju sa nama naš hrast. Ovoga puta i njemu je opalo lišće, ali vidim da je radostan i da mu prija Aleksandrovo prisustvo u studiju. Ma da, evo, ko hoće može da zasadi jedan hrast lužnjak, evo, mladice jednogodišnje iz zemlje, 30 cm, 40, nije bitno, i tako dalje. Znači, mnogo je lako da se krene ako nešto nemamo. Kako ide ključ preobražaja jednog čoveka i jednog društva? Tako što prepoznajemo istinsku lepotu i istinsku ljubav. Zbog čega? Da bi podigli sopstvenu energiju.
možemo da vidimo i da nađemo manu svakom od nas. Možemo neprekidno da nešto kritikujemo, gunđamo, neprekidno da budemo u tom kovitlacu, nešto je loše. Ali time samo hranimo onu aždaju zla. Tako je, aždaja zla, onda samo ručka. Ali mi onda vidimo da postoje veoma lepe stvari. Da, ništa nije toliko crno da ne možemo da ga malo osvetlimo, da bi nama dao stimulans da u miru dođemo do rešenja. Znači, kroz lepotu, stvaralaštvo, odnosno istinsku ljubav, dižemo energiju. I u šta ulazimo? U saosećanje. Mi se saosećamo sa svima nama. To je prožimanje, to je opet nivo ljubavi. Mi razumemo i ovaj i onaj narod i sve ove koje si spomenula, ove bankare i čudese. Mi sve razumemo. Ja razumem. Ali ne opravdavamo njihovu pohlepu, ne opravdavamo uništenje ljudi i prirode. I samo želimo, zar je moguće da jedan sistem uništi planetu i onda nama objašnjava kako smo mi krivi za klimatske promene, za ovo, za ono, i neprekidno nam nabiju neku odgovornost. Znači, saosećanje, razumem te i nudim rešenje u pravcu onom dobrom, korisnom, plemenitom, čovečnom, prirodnom i tako dalje. I to mora ovde i sad. Nema kad budem na funkciji, kad budem negde u belom svetu, ću nešto da radim. Ne, sad i ovde. Možete da učinite neko dobro delo i da se radujete zbog toga. A sve da bi spoznali da ispred nas jedan veliki koridor, jedan put, jedan autoput, jedna velika mogućnost. To se zove lično ocelovljenje, spoznaja sebe. Ko smo, šta smo, gde smo. Ocelovljenje znači oboženje, odnosno ja jesam čovek koji ima svoju vrednost, ima svoju vertikalu, ima svoj ponos, ima svoje znanje, ima svoje iskustvo, ima svoje mogućnosti, ima svoj stav, ima ono što se kaže, mi smo zajedno na ovoj planeti, mora da živimo zajedno. Aleksandra, jel ima ovakvih ljudi u Španiji? Ivan je jedno jedinstveno biće. Dobrog sveta ima. Ne, ali sa ovakvim pogledima i osjećaja neophodnosti. Sigurno ima, verujte mi. Nismo mi ništa posebno, bez želje da omalovažim bilo čiji rad. Ovo što Ivan priča, ja sam stvarno uživao slušajući, jer ja delim potpuno ta razmišljanja i te stavove i takav odnos prema životu. Ja to delim. Hoću vam kažem, pod ovim terorom medijskim, takvi pozitivni primjeri se ne ističu. Zato smo mi osuđeni na marginu. Ali i na margini se živi. Ali nemojmo jedni drugi da teramo na marginu, ako nas već sistem tera na marginu. Zato u tom smislu, ja bih stvarno, bez ikakve pretenzije da budem mudrac, želeo da pozovem ljude koji nas slušaju, da pokušamo da prevaziđemo podele između nas, da pokušamo da prestanemo da forsiramo naročito tu podelu o kojoj ja pričam, na nas tamo i vas ovde, i da shvatimo da smo svi deo istog organizma, da ćemo svi zajedno ili opstati ili nestati. I da je zato naša misija da svako ko može, da svako uradi ono što može na onom mestu gde živi i gde može. Tako da prevaziđemo podele, jer nas podele dovele skoro do dna. Podele su zlo. Da, podele su zlo, ali evo sad mi prolazi jedna misao, pošto evo što nam se dešava. Danas kad sam stigao u Beograd, mislim u trenutku mi se spavalo, pa malo nešto glava zabole vamo tamo, i kad smo razmišljali o emisiji, bilo je klimatske promene, odnosno veštački uticaj na klimatske promene. Da, tu temu odlažemo zbog toga što je zahvaljujemo Aleksandru Vuksanoviću, ali ćemo da je dodirnemo, koji je sada u Srbiji, pa smo posvetili zapravo njegovom radu i uvidima ovu emisiju, a ti izvoli, Ivane. Ali evo, dodirnut ćemo je nekako. Izvoli. Zamislite koliko ljudi je uključeno u jednom sistemu nesvesti. Znači, niko ne gleda nebo.
svi gledaju kako da nešto tu prežive, ućare, sitan mali interes. A na nebu svakog časa veoma jasno vidljiva slika. Stiže neki front, nebo izbrazdano dugim beličastim tragovima koje nas posle guše, nešto krkamo, grlo nas boli, pluća nas bole, muka nam je, kolena otkazuju, mozak slabo radi, ne možemo setimo ni kako se zovemo. I svi opet ćute i tu su neki opet stručnjaci koji kažu imam platu, imam ovo, imam ono, moram da ćutim. Zamislite... Što ste vi lično u svom iskustvu imali? Pošto se bavite tom vrstom posla i susrećete ljude koji se bave svim ovim... Pa da, evo ispred mene i rad ekološkog pokreta Novi Sad i dobio sam rad Nikole Aleksića o tome, o hemijski tragovi kao globalna ekološka pretnja. I ja sam se tom... Ne, ali susrećete se i sa ljudima koji upravo govore o ovome, koji imaju velike plate, koji znaju šta se dešava i koji ćute, koji znaju da nas zaprašuju kao bubašvabe iz aviona, da nas truju, da smo pretvoreni, da je zemlja pretvorena u globalni koncentracioni logor u kome smo zaista izloženi dejstvu smrtonosnih materija i nanotehnologijom zasipani i vrše se globalni eksperiment nad populacijom. I hoću da kažem da vi lično ste bili u kontaktu sa tim ljudima koji primaju velike plate i ćute da se to dešava. Između 5.000 do 10.000 evra. Znači, svako ima svoju neku, nazovimo cenu zašto ćuti, ali svaka ta plata je i suviše mala za život. Cena je suviše mala. Ja sam samo hteo da sad ovu temu spomenem u kontekstu celokupne naše priče, pošto imamo nešto da, evo, završava se godina, decembar je, a mi imamo jednu nevjerojatnu stvar da imamo jedno toplo vreme, jedno nikakvo vreme. Nikakvo. A ljudi kažu, jao, kako je divno vreme u decembru. I već su zaboravili na snegove, na košavu, na sve ono što je bilo prirodno. Da, zaboravili smo na to i niko se ne pita šta je to. I onda se javljaju stalno neki stručnjaci koji nam objašnjavaju da to sve to kao prirodno i normalno. Možda je u nekom segmentu normalno, ali je definitivno toliko nenormalno da ne može da bude normalno. Znači, kad bi prestali da zaprašuju i da uključuju sve te sisteme od HARP-a, možda bi bilo bolje. Ali i kad bi sve stručne službe u našoj zemlji i širom sveta krenule da jednostavno rade svoj posao, mislim da bi bilo mnogo bolje. Evo, zamislite koje otrežnjenje kod nas i izlazak iz sistema tog zlog duha bi bilo koja bi nam kontrola leta rekla čiji su to avioni koji ispuštaju hemijske tragove iznad naše zemlje, a i šire. Zamislite koji je izlazak, oslobađanje svoje duše, svih ovih stega, koliko god to koštalo ili ne koštalo. Da znamo ko nešto radi. Zamislite kakvo oslobađanje je bilo kad bi iz Agencije za zaštitu životne sredine, SOPA, neko izašao i napokon počeo da uzorkuje, ma makar onu paučinu što se neprekidno javlja tu po našim, po zemlji, uopšte, da ne kažem, po gradovima i selima i svugde po prirodi, da nam kaže šta je to, šta je to, a ne da nam stalno pričaju bajke, taralajke o tome kako je to zagađenje od automobila, pušenja i loženja uglja. Zamislite kako bi to bilo lepo kad bi, eto, Republički hidrometeorološki zavod opet preko, pa da, potpisali smo sporazume sa svim tim institucijama, pa nešto, i to što smo potpisali, nešto nam se ne sviđa. Kako bi bilo lepo da se oslobodi duša kad bi ova cirkuska predstava sa molim te, Biljana, u Parizu što je bilo, znači... Klimatske promene, ali to je međunarodni, odnosno svetski forum COP, da. Kad bi napokon prestali da nam svaljuju odgovornost sa tom jadnom parolom, aklimatizuj se. Aklimatizuj se. Zamislite, zločin čini zločin i nama stavljena odgovornost. Hajde, ja se bunim protiv toga. Ali kako sam vidio u Nišu, gde je bilo mnogo dece i omladine, koja iz velike ljubavi prema životu, prema prirodi, već
nazovimo nesvesno ili svesno prihvata odgovornost i oni će da se aklimatizuju. I tamo su ponudili rješenje, kaže smanjenje broja stanovnika. Zamislite koliko jadno i tužno, kaže kako će da se aklimatizuju, tako što neće da imaju poroda ili tako što će da se potamadi između sebe. Pa nemam pojma. Ne planiraju oni koji to praktikuju, dakle ti pod zelenom maskom koje unajmljuje Novi svetski poredak i trenira kao grupe, koje navodno, naročito mladih ljudi, kojima serviraju priču o tome da su oni odgovorni i da treba da brinu o okolini. I time zapravo njima brišu uopšte moralnu odgovornost, ali bi ti ljudi trebalo da se zamisle, jer čim spomeneš da ima previše stanovnika na prenaseljenoj zemlji, ti si na pragu da budeš genocidalista. A ako propagiraš da ima previše stanovnika na planeti Zemlji, ti koji to propagiraju, trebalo bi prvi da svojim primjerom pokažu kako treba da se nestane s planete Zemlje. Znači, samo utepuvanje, što bi rekli dole, a tako? Znači, neka se zbrišu s planete i da mi vidimo kako ćemo bez njih. Je li ima u Španiji geoinženjeringa i da li su ljudi osvešćeni u tom smislu? Da li postoje... Pa kako da ne, pazite, Španija je zemlja koja je imala tragičnu istoriju u 20. veku, iako nije učestvovala ni jednom u 2 svjetska rata. Oni su imali svoj građanski rat koji je odneo oko 300.000 žrtava, posle toga su imali oko 700.000 žrtava kao posljedica rata. To je sve prouzrokovalo jednu katastrofu, jednu podelu koja još uvijek nije prevaziđena, ali Španci su društvo koje i povrh svega toga vrlo živo. Postoji svest o potrebi socijalne društvene aktivnosti. Znači, udruženja za zaštitu žirova, za zaštitu zastava, udruženja za zaštitu hrastova, udruženja za sve živo, ljudi rade. To je jedina mudrost o kojoj ja sve vrijeme pokušam da pričam. Samo je aktivnost bitna. Naravno da postoji Španija, zemlja 45-6 milijuna stanovnika, ima svega i svačega. Ima svega i svačega. Mislim, nažalost, Španija kao tema je toliko interesantna da ona zaslužuje sate i sate razgovora za koje mi nemamo vreme. Imamo vreme, emisija Inforatnici je svake subote. Dobro, bit će neke druge subote, onda tema Španija, ali kažem, postoje ljudi koji rade i postoji dosta ljudi koji su nam prijateljski naklonjeni, ljudi koji su spremni da sarađuju, ljudi koji nas ne vide kao zveri, ljudi koji misle isto što i mi mislimo, da smo mi svi žrtve jednog istog globalnog poretka. Nije to ništa strašno, jer još to nam mediji i ostale poluge moći ne dozvoljavaju da se tako lako stupimo u kontakt jedni s drugima. Ali koliko god ovo zvučalo patetično što pričam, naša situacija ovdje u Srbiji je jako teška, tragično teška, ali postoje mnogi ljudi koji su u sličnoj situaciji kao mi, iako se o tome ne zna mnogo. I mi upravo radimo na tome i evo Četvrti uzrok, grozno, izvinjam se, posljednja rečenica moja za danas. Četvrti uzrok smrtnosti dece do 16 godina u Evropskoj uniji, pre 3-4 godine kad sam čitao podatke, je bilo samoubistvo. Znači, prvo su bile nesreće, drugo su bile kancerogena oboljenja, treće ne mogu setim koje, četvrto samoubistvo. Pa o kakvo mi tako briljantno društvu pričamo ako se deca ubijaju ljudi? Ja završam s ovim, da se ova gospođa ne naljuti. Ne, o samoubistvu dece za Evropsku uniju. Eto, to može se provjeriti, koga interes neka provjerava. Ovaj podatak koji sam iznio od pre 2-3 godine. Četvrti uzrok smrtnosti dece do 16 godina je bilo samoubistvo. Za mene je to tragedija. Ja bih postavila samo, evo, rekli ste nećete više, ali evo, ovo je poslednje pitanje. Da li se Evropljani, pa recimo i Španci, pitaju nekada o tome šta je u stvari tačno uradio Kristofer Kolumbo kada je... Pa, vrlo interesantno slušati priče koje stižu iz Južne Amerike. Ali znate šta, dobro je, pričali sam malo o Srebrenici, evo tema otkrića Amerike. Pazite, tamo su postavili Inke, Maje, Acteke, ne znam još koliko naroda, razvijene civilizacije koje su pravili fantastične građevine, koje su imali, nestali su. Popljačkani su. Gomila ljudi je pobijena, kupovani su robovi, svašta se radilo. Španska zvanična istorija ni u jednom trenutku neće reći to bio genocid. I to je
A da li to prodire do svesti? Jer očevidno su Naravno da prodire, došli... ta priča se pominje 500 godina i to nije genocid. Ono što je Srebrenica rekao... se pominje, da, iako da mu se poredi, naravno. To nije... Srebrenica je potpuno druga stvar, ali se ovde pominje kao genocid i evo, li mislite 7000 entuzijasta koji je htjelo tu da legne na ulicu, da dokaže neko svoju solidarnost, ne znam čime i tako dalje i tako dalje. Znači, država se brani do nekih crvenih linija. Znači, do crvene linije važi demokratija, ospod crvene linije važi država. Nažalost, to je tako. Znači, Španija nikada neće reći Gibraltar nije naš, iako u životu nema šanse da bude ponovo njihov, iako su Englezi uzeli na prevaru početkom 18. veka, a mi smo spremni da kažemo, evo, Kosovo je šiptarsko. Pa ja nisam spreman. Kosovo nije naš. Nadam se da nijedan od naših slušalaca nije spreman da kaže da je Kosovo šiptarsko i da nije srpsko. Kosovo je srce Srbije. I evo, zahvaljujem svim našim slušalcima, dobili ste veliki broj komplimenata, veliki broj lepih reči i nadam se da ćemo trajno inforatnički uspostaviti kontakt i govoriti o ovim problemima detaljnije, naročito o Španiji. Cilj nam je da nam pričate o Španiji, da se povezujemo sa ljudima. To će biti projekat za sledeću godinu uz sađenje hrastova i sve ono što će nas život na istinski način učiniti boljim i veličanstvenijim i to korenje će se potom ugrađivati i u našu egzistenciju i bit ćemo sve čvršći i čvršći kao i svi inforatnici. Dakle, očekuje nas, ja mislim, veoma uzbudljiva godina u smislu aktivnosti i delovanja i drago mi je, moji gosti su kao i uvek oni koji kada hodaju svetlucaju od unutrašnje svetlosti i to je zaista lepo videti, a ove subote izuzetno zadovoljstvo Aleksandar Vuksanović koji je izuzetno mnogo uradio za istinu o srpskoj istoriji, o istoriji Srba, koji pronosi onaj pravi srpski duh svetom, i Ivan Jušković, obojica moji gostiju su elektroinženjeri. Meni fali jedan 20-ak ispita. Nisam nikad završio fakultet. Mislim, zato kažem da mi fali 20-ak ispita. Ali bavite se u stvari... Da, bavim se tehnikom. Da, moje obrazovanje i profesije su tehničke prirode. Da. I Ivan Jušković koji se bavi jednim složenim sistemima u oblasti elektrotehnike o kojima nećemo sada govoriti. Dakle, izvanredno inspirativno. Milan Vidojević je bio u prvom delu emisije, Slobodan Gaborov je danas zadužen za ton, ja sam Biljana Đorović. Pa evo da vam poželim srećnu 2016. godinu i puno naših zajedničkih inforatničkih uspeha. O porazu nećemo ni slučajno razmišljati, a pobeda je tu. Evo, šta je to što hoćete? 7524. godina. Evo da se prisetimo. Po starom vedskom srpskom kalendaru, sad je 7524. godina. Svako dobro svim našim bilo gde na planeti. Svim ljudima bilo gde na planeti. Bilo gde na planeti, tako je. Svim ljudima, odnosno svakom čoveku. Pošto su ljudi već pomnožina, tako je dokazao naš gost Miško Đukić, odnosno rekao, već u materijalističkoj formula moramo pobediti i pobedit ćemo. Pobedit ćemo sigurno. Mnogo je sve. Što bi rekao Che Guevara, hasta la victoria siempre.